Und jetzt Fellatio. Then put your little hand in mine. Grupa rozvojenih mladića trči po studenom vazduhu pre zore. Alarm! A ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra, od 7 do 10. Hajde, Geri, jako pa bel da! Nema da prska, nema da prska! Yeah! Ana Štefok me ozlijedila u mladine. To mi učinio Vican, no nije me zlijedio. Joj bre. U družini od vješala, čuveni moment. Kako sam prejed, znači boli me glava, oči mi ispadaju. To oči što mi ispadaju kroz levi kapak, u kom imam neku, ispod tu, ako dole imam, imam kao bubuljicu, onu potkožnu koju pa, treba. To, da... to znaš kako se to zove. Oj, ne znam kako čmičak, se zove. Čmičak, čmaljski rokeno. Nije to čmičak, balje čmičak, on je na ovom. A, on je možda je milija. Ovo je džubre, ono što onako... Bela, bela tačka. Ne, nije, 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 ne. I ovdje je u, u... u kako se zove u koži duboko dole is, nije znači nije na nije na onom rubu onako kao da. Nego ispod tu evo tu je i onda tako a ne se suprotna strana mislim nervira me poludeću ono nije sa unutrašnje stoka nego nije da su baš je bubuljica se mala napravila tu na a možda ima tačke duplja počinje E, to nećemo ćeti iscedimo nikada. Ma, ima, ima, ne znam da su vidio sredstvo da ti onako zategne kapak pa ga prevrne. Sio kako to izgleda? Ne. Ima, ovi, ima mali alat, ima mali alat ovi kako se konstruisao ga je Maks Luburić. Pa nije, ali se ovaj stavi uhodi se kapak s njim kao kašičica, onda ga zavrne, zategne i onda ga okrene. Jebote, sve nešto teško. Nije teško, mislim to je iz Dead Ringers ono kad gde koji pa, je, malo, da, podsjeća na Jeremy Irons u Kronenbergom pravi one strave. Na paklensku pomorancu. Da, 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 da malo kad da. Mu otvaraju oči, al nije tako strašno. Ana Štefok, ovaj nas je napustila 2011. Bila je jedna od najpopularnijih hrvatskih pjevačica zabavne glazbe 60. Jeste. Jeste Ana Štefuk, ono, slatkica jedna. Počela je pjevati u crkvenom zboru u svom kvartu Trnja. On iz Trnja. Mm-hmm. Potom u nezaboravnom prvom pljesku u zagrebačkom varijeteu. Da. Imala je zvonki sopran, tako da je uskoro postala stalna gošća i pobjednica tada mnogobrojnih festivala zabavne glazbe. Milka Babović je jako volio nju da sluša. Ne znam da znaš. Vidi kako je baš... Jednom kad sam čitao intervju sa Milkom Babović, ove, rekla, baš da mi, kaže da mi Ane Štefok samo mi sipajte Ane Štefok. A odakle zoli u Ane Štefok? Ono, a ne, zma, mama volela. E, jeste, ovo su mamine. Mama. E, vidim, ja sam on vrlo kutija. Često danese gramofon na frižideru kom, na zamrzivaču kom je mama. Da, da, da. I onda da, pusti ovu pesmu. Kutija, znaš, ima onu lepu, da, da, onu lepu PVC futrolu sa onom kao školska torba stara. Da, njoj, znaš, ono, izvedi ono, mamine singlice. E, piše mamine singlice. Ajde, mama, pumpaj. Pumpaj, mama. Ajde, da ti sinčić pusti. Ajde, ja ću da pustim, a ti mama pumpaj. Bloody hell, katastrofa. Ovaj, u andaluzijskom psu je opisan postupak koji mlađe pominje. Da. Znaš, ono ga seče i očne jabučice. Seče, da, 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 jezivo, jezivo. Sada da skokneš do neke babe da ti iz jezikom izvadi trunje iz oka. Kod Joke. Malo produva čmičak. Kod Joke da ti sisne malo i to bi bilo okej. Nemojte da ste posle ovo krenuli još da pričate i dalmatinski, nije u redu stvarno jutro previše. Ne, nećemo, nećemo. Znamo mi šta je Double Jeopardy. Kao što znamo da nije normalno pustiti ljudima Vučića i Baneta Krstića u isto vreme. Tako je. Tako mi znamo da nije normalno slušati Anu Štefok i naš loš dalmatinski. To bi bilo baš onako overkill bi. Dobili ste malo bio bi overkill, ovog purgirskog loše izvedenog, kako kaže, ga mi znamo. Ko je ova Zolinkuša danas, će prestati da kuka Zolinkuša. Ma nije, ljubav stvarno kako jeste tako grožen. Meni miris ruže otužen. Tužna, tužna. Otužen, pa otužen je meni miris. Meni miris ruže malo. Pre, od, ne mi to vuče na težak život u Bugarskoj, ne znam zašto. Miris ruže meni malo babski. Pa ne malo, nego jeste babski. Da, da, da. Da, da, da. No baba nije dustela, ona je pravila sok od ruže, znaš. A sok od ruže baba pravila. A da, sok od ruže stvarno ima ono što imaš osjećaj kao da si popio ovo malo duše, ovo malo ruže, ono, čašu ovog malo duše. No, Jorgovan mi od subote lepo miriši i kako se zove i ne da se još, još nije uvenuo. Da, Jorgovan je prelep, bre. To mi je super, jako volim, ja jako volim Jorgovan. Volim i zumbule. Što ću kažem ti četvrti Volim i zumbule, zumbule, cvatu, jebem ti platu, čuveni fazon. Ne, ove, zumbule, zumbule, cvatu, kako je, bilo jebem ti platu? Jebem ti platu, da, da, tako nešto. Izem ti platu, izvinjam se, izem ti platu. Da, izem ti platu. Pa nije smela jebem tada, da se kaže. Varijanta za Sedmoricu mladih. Da, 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 nije to Sedmorica mladih, to je Ljuba Moljac. Kako neko dobro napisao. Miris ruže je ruski. Da, ne, bugarski je, kažem ti, meni miris ruže bugarski, jer meni je sve vezano za te li, svi ti mirisi, oni malim bočicama što je bilo kao ekstrakt ruže, tinkture sve to stizalo iz Bugarske kad smo mi bili klinci. Kako se uvijek pustim kad uzme da doručku i sve mi zgadite? Šta ti zgadite? Kako nije tačno, što sam sve bilo okej? Šta je sad bilo gadno, majke? Sve je bilo u redu. Šta tebi, ti misliš da naša misija ima jak koren dlake? Zamislim da na miris ruže miriši Putinov kabinet. Da. E, joj.
I to mi jest, Nikolić jest. Jest, jest. A što lepo, miriši ko ruža. Miris ruže, babine čistoća. Nije bilo, bilo dalmatinsko pivanje, nije bilo ni lancuna, ni šafulja, ni bevande. kako grozno četvrtak, samo mi je Zoli fali ljudi, ovo je najgori četvrtak. Ali lungo, ali čuveno lungo. A koliko, lungo? Da, da, da. Što bruji? Što bruji? A napolju neko, neko napolju pali. Ono. Sjećam se, bio neki matorac koji je dolazio stalno da, ovaj, i tražio je lungo da mu sipam, to je ono njegovo crno vino plus voda. 20, da, plus 20 ovog... Kocka leda. Bruje, ovaj, da, da. Na, na lungo. Da. I onda je ovaj, stalno, kada on kaže, daćeš mi jedan lungo. Ščungo. Onda ti njemu kažeš, jebem te dugo. Onda on kaže, ne dugo, nego dugo. I tako je bio jedan, ako je užasan, neprijatan. Kaže, scenosled svaki put kada bi on to uzeo. Baš je bilo aprijatno. Kaže, u jednom kvartu hit je bio Zumbuli, Zumbuli, Cvatu, jebim ti mamu i tatu. 90. Da, jebim ti mamu i tatu. Ja se ne sjećam toga. Ja sam to skroz preskočilo. Je li to ova, Nada Topčagić? Ja mislim da jeste. Zumbuli, cvatu. Da, svuda se miriš širi. Pojma. Moram da podržem mlađinu teoriju o direktnoj korelaciji veličine poprsja i potencijala za bronisanje. Evo moja žena levičarka, feminiskinja, skroz je na našoj strani i ravna je kod daska. Volim je najviše sve. Ovo je najgori stereotip zlikovaca. Da, da, to sam da, je, da nije ravna, onda ne bi nje, ne znate to. Ovi Šveđani izlaze na izbor u velikom broju samo isključivo kad je loše vrijeme tog dana. Da, da, da. Dobro. A ja nisam to govorio. To je malo, to je uzeli ste moj. To je monotip. Ba, ne, to je monotip to je, malo. A monotip stereo, što ja ne volim. Monotip ili stereo? Monotip, brate, ja sam čovjek starog kova. Ti si retro čovjek. monotip je tačni. Monotipi su za razliku od stereotipa tačni. Stereotipi su samo 80% tačni. Ne, nema to veze. To nema veze, ali, na, ali vrlo često može da se desi. To je kako bi postoji izuzetci koji potvrđuju pravila. I tako dalje. Da, i tako mi, ja to nikad, ja nikad nisam razumio izuzetke koji potvrđuju pravila. To je koncept koji mi nikad nije ušao u glavu. Moram da, pa to ću ti objasniti ja. Da, taj... to, zvuči, to zvuči kao nešto jako pametno da si rekao. Napoli je toplo, ali, se, ali je pada kiša i onda, joj, naravno da sam kad sam vidio, sam izašao napoli, da sam krenuo. Izašao napoli, došao kolike na kolima. Znaš što je najgore, kad je sve mokro, a čovjek parkira, nabije auto svoj u tebe, tako da ti ne možeš da uđeš i otvoriš vrata. A sve a, mokro. Da mu lepo obrišeš ovaj. Jel, kad, se ob, kad se ulačiš, obrišeš svoj auto. Ja, ostaje nešto je sreće s time jebote. Ono, da. Znači, od kad je sreć kad, kad, ne, kad ne, ne mrdaš automobil svoj. Da, mislim da baš dugo mrdao. I onda sam ovaj... Svako je srećno. Ja sam jučer napunio opet za 10.000. Ujebem ti. Jebem ti život. E, ali onda dođe vodi buku sve ispred ulaza. Pa nisam vidio. To je bilo, uzmano, o ne, potrošio sam sreću za ovaj dan. Kako laringitis, kako sad ima neki zvuk laringitisa? Ko? Ti. Izbacio si neki laringitis. Dobro, imam zvuk ikakav, znači mislio sam da mi sve svuk mene glava ubija, ali još me boli. Ali jutros kad se probudio sam mislio da ću da, ne znam, da sam imao, no, nemam pojem, imao sam da gurnem dve viljuške u oko da se bude počeše mozak. Da, da, da. Znači, užasno, ali to je ona tenzična, ona, od nazad, ona glavobolja, što onako čini da dobiješ, sve vrijeme mislim da kad bi se pogledao, gledala da bi vidio lika iz Simpsonovih. Prvo su mi oči, onako kako Simpsonovi, ima skroz napolju. Da se jako napolju. Ali nisu je, nisu ni malo, to, to se uopšte ne vidi, ono, samo što ja tako mislim. A ismeri očni pritisak nekada, jesi? Zumbuli, zumbuli, cvato Steven ti guzi tatu je bilo. Je li Steven peder? Je Steven bio peder, pa da. Prvi TV peder. Da, da, evo verzija, svi znaju tu. Tu, pa da, da, da. Da, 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 da. Ove, kaže, da vam kažem, iako Darko tvrdi da su to fašisti, ja garantujem da nisu oni, nego da su majstori i moleri najgori ljudi ološ ikad. I nije fašisti su gori od molera, 100%. Aj, pogledajte malo samo, Hitler je bio moler. Tako je, tako nije to slučajno. Nije to slučajno. Nije, još imam baš iskustvo s molerima najbolje. Ne, nije to moler. S molerima imam najbolje iskustvo. On nije bio moler. On bi nije bio slika, da. To je... Hoće da ga uvrede pa kažu da, da, još nije, nešto nije. Moram da kažem. Moleri su bolji. Mislim, kao on je bio kao izuzetno netalentov. Pa nije baš izuzetno netalentov. Mislim, vidio se neki Hitlerov akvareli. To... Mislim, to je onako kao... Mislim, to je... Ima on talent za slikanje. Mislim, a, ima je. Nemoš sad reći da nije naš, kao bio talentovaniji od 90% ljudi na svetu. Ono. Možda to se nije bilo dovoljno da bude uspešan slikar, ali kad kažu kao izuzetno netalentov, pa je, aj, malo budemo fair. Ono. Nije baš tako tragedija. Nije, bio mislim, imao je prosječan talent. Pa bio je bolji od onog nekog, ono kako kažemo, ako su nam ubacili ovog ulični umetnik. Sve kako ovde se mrdi. Ma, ono je kevo, znači kod je turiro motokultivator ispred, ono je takto. Ovo je baš da ovo je ovo dizel. Pošto takto, ovo je dizel. Ma, nije malo na mešavinu polivo. Dizel majko moja, ovo je baš ova ovako kad ne radi dobro, kao naftarica. Kad mlađi ispriča o svom sipanju 10.000 rezervoara, ja se osjećam kao Dragan Torbica. Ali ljudi mlađi vozi do rezervi na rezerve i onda posle puni. Da. To je jedna, ima, pitanje je za šta je bolje za budžet, dosipavati ili
Znaš, kao ili uzmeš, potrošiš, pa onda mislim... Ma, iđi pizdu, mater, ne, popizdeo sam više, stvarno, da. Ono, to, te cene goriva, to stvarno nije normalno, je, ne znam više. Plin nasipam za sto, u mojega punta sipam plin 100 dinara, rekao bi, crknite sirotinu za 200 dinara za dizel, ali sam platio zamenu boce 16.000, uh-huh. Atest 6, boca ima 10 godina, iako je kao nova, država je rekla, menjaj, jebem im seme. Da. Ove, Moler me molovo dve godine, mnogo loš čovjek. Ove, ja pa znam jako, dva jako dobre Molera. Tako da li ti ne razumeš koncept izuzetka problem. Koji potvrđuje pravilo jer si suviše samoreferentan? Ne. Samostalno referentan, što bi se rekao. Dobro vam jutro, počinjemo ovo lepo jutro. Što sam stavio za prvo? A, prvi dali za veliki male. Pravi si Red Rockers. E, nothing but hits, bitch. Evo nam je prvi flak file koji ikad puštamo. Bile, bile, flak. Bile flakova. Bile flakova? Bilo, ja sam puštao. Stvarno? Evo da nije, ali bar znamo da rade. Da, rade. Ja sam malo bojao. Rade. Boga mi dobri ti ovi Red Rockers. Red Rockers su odličan band. Prvi album je onako surova pankirica na tragu prvih Fingersa, a ovi drugi, treći su onako malo... Ovo je mi se obrada, ja mislim da je ovo obrada od Hootersa zapravo. Ja mislim da meni a, zvuče kao Hootersi. Da, meni zvuče. I oni baš kasnije zvuče kao Hootersi, a tad su mi još bolji. Ono. Odlično, tad su više pop. Ove, Shades of 45, Red Rockers, s albuma Schizophrenic Circus. Ove, to je još jedno u nizu genijalnih, savršenih ploča, užasno redki koji sam kupio od čovjeka u Trsteniku. Pa bravo. Taj čovjek u Trsteniku je baš volio njegovu pozdravu. Dakle, Rockers iz Englezi? Rockers iz New Orleansa u Americi. Aha. Ove, tako bih volio da upoznam tog čovjeka iz Trstenika, kako sam kupio većinu svojih DMT ploča i ovako neke super stvari. Kao, kako je to završilo tamo, da im ko je taj čovjek? Pa kako misliš, kako? Pa čovjek je kolekcionar, vjerojatno ima godine. Pa da, ali ono baš bi... Ne sam ja kupio nikad ne prijatelju moj. Nikad ne zacenjujem. Dobar, ljudske cene. Da, to mi je tako divno kad vidim. Kao i još jedan da pohvalim Rockfire prodavnicu iz Beograda, najljudskiji šop za ploče. Ove... Spolim kada uleti ovako dobra reklama. Da, to je. Evo, za propo Mucil. Izbacite sekret, dište znam pola Kijeva kako je dobra. Da, Kijeva, ono, Kijeva stok, dobra. Stok Kijeva. Da, stok Kijeva, ovaj, stok ja već izbacio sekret, bi znači ja nisam ni kupio propo Mucil. Ja sam više sluzil, dobro. Propovam Mucil. Sluzicu niz butinu sam pustio kad sam vidio. Da. Od kolivki pa do groba najbolje je dobra stok Kijeva. Naravno. Tako je govorio. I to, koje Kijeve više voliš? Dreams Time ili Shutterstock? Shutterstock. To sam postoje ja. Dve vrste stock Kijeva. Shutterstock prirodnije su mi. Dreams Time im su mi malo buđe. Get Image iz dobru Kijevu. Get Image dobro Kijevu isto. Da. Ove, se još nekom dešava da ne dobio poziv za glasanje. Da, to je normalno. Kažem još jednom, poziv za glasanje je podsjetnik. Da. Znači, nema nikakvu pravnu snagu. Mislim, on jednostavno služi, možete i bez njega glasati i niti treba da ga nosite. Da. Ono što vam treba je potvrda identiteta u vidu ličnog dokumenta sa slikom, to mogu biti pasoš ili lična karta. Najlepša mama na svetu, stok mama. Mama. Ove, mlađe, tvoj duh utkan u državni posao, esi mi grumen, piš živi. E, dobro, znači, možda nisam ja pisao, isto je to pisao. Najbolje kad ljudi prepoznaju jak utjecaj tebe u epizodi u kojoj te nema. Da, ali to ne, je dosta jako. Nije to nema to veze, zato što možda mi ima, ali ja više, znaš, to više neko nije ni siguran. Ove, ko je šta pisao, jer sedimo nekad zajedno pa pišemo sve ja, zajedno. Pa ko je lupio fazu, ne se s posla skroz mokra, ne radimo zbog kiše, što nije palo u 5.30, mogli smo ostati u krevetu. Nismo mogli se setimo, i pre neki dan ko je smislio fazon da je ove, da sekiriš i postane, ove, kad uje bosanca, da postane bosanac. To niko, ja sam gotovo siguran da to smislio Škorić. Pa ne to mora da, a, to ne mora da znači, da. To niko ne zna, ne mogu ljudi da se seti. Ove, da koristite normalan player ne bi morao da brinješ da će da pusti neki jebem vas usta sujetnog. Nismo, ljudi, nismo mi sujetni, nego mlađa zna samo ovo, razumiješ? Neće tačno. Da promijeni. To nije tačno. I još mu ostala mu trauma od Raduge. To nije tačno da neću da promijenim. Zašto Raduga bila nije bila dobra? Raduga bila sranje. Morali smo koristiti, znam. To je bio sranje, to je bio, ali, to je bio sranje pre koji smo morali da koristimo. Vinamp je bolji od Raduge. Pa da li vinamp golo govno zato što možemo da koristimo? Pa dobro, pa stavi, evo, uzmi stavi šta god hoćeš. Pa i onda ne bi stalno grešio, imao bi ove razne varijante. Kako grešimo? Kako mi ne grešiš, ja ti stalno ti ili ti, ono, ti baš svaki dan pogrešiš nešto spuštanje. Pogrešiš. Pa jeste, ili ti istekne instrumental ili pustiš pogrešiš. Pa istekne instrumental zato što pričamo 20 minuta. Pa nešto staviš dva sve godine. Treba jedan da stoji. To je 10 minuta, pa malo muzike, pa 10 minuta, pa to je lepo. Nikad, mi ga uvijek potrošimo. Pa ne potrošimo ga uvijek. 90% slučajeva ga potrošimo. Uglavnom, meni je tih... Znači, meni je taj instrumental, meni je instrumental od 10 minuta način da ja mogu da kontrolišem stvari ovdje koliko dugo ide priča. Ali bilo bi super. I to je meni super. Podsjetnik mi je kad mi iscuri, ako se nešto baš zafulamo, pa se desi nekada pobegne. Ali mislim, to kao ta...
ta slika jedna je vrlo do kvalitetna. Nema tu to puno. Toliko te greške kojima ti pričaš, to su greške u tvojoj glavi, u štamponoj ploči. Ove, e, sanjao sam da mi žena iz harema stavlja zmiju na lice. Oh, fuck. Oh, jebem ti. Pokazuje mi klinac super iglicu Google Guessr iglaš online protiv jednog protivnika bacite na Google Street View bio e to sam ja dobio prekiče. Šta? Znači nije Google Geo Guessr se zove. Bacite Google na Street View bilo gdje na svetu random te na Street View stavi na onaj kao i onda treba da provališ gdje si što pre što preciznije da kažeš ja sam u tom i tom gradu, tom i toj zemlji, toj i toj zemlji. A dobro, znači, dobro. Ima likovi, evo te gledao, ovaj, pokazujem ja Oskar to. Ima likovi igraju toliko dobro da im ljudi uplaćaju Patreon da to igraju. Čemu neki lik nije normalan. Znači treba mu Ovi. Ako vidiš koliko koraka, posle koliko koraka otkriješ ili kako? Da, znaš što lik radi, jebote, ono lik, ono nije normalno, otprilike, znači ono u životu se vidio, znači ono neki, lik zna cijel svet, ono, lik je prešao cijel svet Street Viewom. Znaš što radi, ono baci ga negdje, ono vidiš ga uživo, on igra, prenosi, on je kao... Znao, kako pogledi Pakistan majku mu. Znači, znaš što je pogodio? Pogodio je celu u Šri Lanki koju su ga stavili. Pa kako? A lik je inače, iz, ja ne bi da ulupim, mislim da je lik iz Kanade. A šta je iz Kanade, možda bio nekim plajim šlajmovima ceo život. A te god da je bio mlađo, bre, pa da te stavim na telep, na Street View, znaš kako drugči, nije Street View, nije, razumiješ, Street View je Street View, da te stavim na telep, zbunio bi se, znaš, nije kao da gledaš, znaš, ipak je drugčije. A šta ovaj lik, znači, od bilo kog, od kadra u kom se nađe, šta sve ta izvuče od podataka? Gledajući sam ugo. Da, nije normalno, ono kao, ali jako, jako malo treba, super igra. Kako razgleda novogradnju u Bijeljini i u Novom Sadu? Ajde, ja bih ga stavio u neku laktaše, pa vidimo će. Pa ne, viskon. Ali forest random, znaš, bacite Google negde, taj programčić se... Super, GeoGuessr, ovaj se zove i... Tako bi Kosovsku Mitrovicu. I što je dobro, što imaš free varijanta je da imaš jednu igru dnevno, kao Wordle. Ako, možda imaš i premium da igraš koliko hoćeš, ali ovo je sasvim dobro da ne kupuješ premium, da ga igraš tu jednu dnevno, je sasvim dosta. Znaš, kao i... Neću to da probam. to me privlači više nego Wordle. Jako je dobro. Kako se zove? GeoGuessr. GeoGuessr. I Google Guessr. Kaže, drugar kupio novu ploču Abe, a ploča je naranđasta. Bog te što dobro izgleda ta boja na ploči. Sve je dobro. Color vinil. Da. Super. Ove, isu više samo referentan i univerzalna mudra kritika filma, knjige, serije kad se želi ispasti pametan u društvu, a po savjetu iz CKM. Ove, za referenta nisam dobro da poziv, tražili su mi ga na biralištu. Ne, to ne mogu tražiti biralištu poziv. Znači, to ne, oni pitaju, je li imate ne, pa, poziv, lakše, što njima lakše. Lakše mi je dobio ne broj. Pa dakle, broj, oni vam na osnovu toga, inače mogu da mislim, traži bez toga. Istina je da lakše, dosta lakšaš posao onom ko tražite u spisku, ako odneseš poziv, A ako ne, onda... Onda uz ličnu kartu se traže. Pa kaže, treba reći ljudima da kako da provele u kojoj mesnoj zajednici glasaju. Znam ljudi koji ne dobiju listiće, ani ne znaju bukvalno gde je njihova mesna zajednica. Još plus to se nekada i menja. Ma imaš ceo dan tu nedelju da glasaš, naći ćeš mesnu zajednicu gdje god se nalazila, u tvojoj okolini. Daj, Daško, budi srećan što sistem ne pada svakih 5 minuta ko upravlja konzolom. Recimo da greši... Recimo da greši svakog dana, ali glasom čika Stanka pa se neće ljutiti. Kaže, igraju na geografiji kod GeoGuessr igraju na geografiji kod mog klinca razbijaju. Odlično. Ove, dobra fora. U Daškovi, ali u svim našim glavama se dešavaju te greške, samo mlađi ima sva tri oka širom otvoru. možda, izvini. Ma ne, baš se duhoviti, pizdomate. Smešni ovog jutra, ono baš razvaljujete. Samo nas te cepe. Uđem juče u 9XL radnju. 9XL, to tamo kod ovoga, znam da je ta radnja, to ona tamo preko puta kasarne, kod pumpe male. Ne znam. Znaš tamo ima na Đole, Đule, što ja znam, Đole, XXXXXL prodavnica. U Novom Sadu? Da. Najveća XL džinica. 9XL, svaka čast. Svaka čast, to je zavesa. Pa dobra. Kako si ovaj prsu vrdlu? Odustaje čovjek od vrdla, nije pogodio. Ja iz drugog, da, bio pogodio vrdlu iz drugog. Ma zato što si ti privatna car ovako, da. I dosta si velika faca. E, a sad bi se zabavio, slušaj kako imam novu foru za vrdlu, da bi se zapošao, sam prešao sam sebe, nesto sam razbio tu igricu. Sad ne počinje više sa njim rečima da vidim koliko ima samoglasnika, nego stavim tako baš neke reči u kojima nema puno samoglasnika, kao da mi duže potraje igranje. Da. Ali sve jedno pogodim iz druge, treće, šta će? Ma ja ne mogu gledati, zato što ti, vreme ti da pređeš na rečka. Pređi na rečka. Gorivo i pivo se ne dosipava, ko što se i žena ne dojebava. Malo mudrosti ovo tmurno jutro. Odlična mudrost, dopada mi se. Kakav si čovječ. Sjajni ono. Kakav karirani stonjak kod čovjeka. Hvala me, ono. Genijalni. Plehana mudrost ovoga jutra, nema veze, nije loše. Šta si radio jučer? Mlađe će uskoro kanalisati svog unutrašnjeg Vila Smitha,
ako ovako nastavimo. Neću, nemojte da brinete, ja, ovo je sve performance. Morate da razumete da kod nas je sujeta uspavana ili ne postoji. Uglavnom ne postoji. Uđem u... Ali ja, zarad, jako je smiješno kada vi nešto tako kažete, a onda čujete moj glas. Ja sam to zamislio kako to zvuči u radijsko-dramskom ovaj smislu. Kad se tako kiselo smijem. Ja ću da ti dodam ove... Ta, ove to je sigurno, sve sigurno smiješno. Da ću ti stopi vi, vi mi recite koliko je ubedljivo, eto, to sam želeo da kažem. 9XL radnji sam jučer tražio nešto od manjih brojeva, pošto je samo 130 kilo. Što ti radi jučer? Pa šta da ti pričam, ono, zezanje I tako, ono, malo bio po Fruškoj gori. Malo zujao po gradu, ali malo sam u nekim prilicima spavao. Kako si uspio? Ja sam isto uspio. Ja sam bio u Kamičkom parku, učeo vodio sam Djuga Majka da se penje na djevo. Jes, kako je bilo? Jo, popio se na djevo od sreća. Malo, majog dečata kad se popne na drvo. Pa ja sam bio se penio na drvo, pre neki dan mogu reći da, da to budi, da lepa sreća. Koliko je, baš se popne na jako visoko drvo, bio presrećen. Znači, onda je skako od gore ga uhvatimo. Ali je ovaj... ovaj toliko mi je smešno, to tačno se vidio, jebite, koliko to se, to je jedan od onih momenta koje te, to onako nikako ne može, ne može novac da kupi. Pa znaš kad vidiš to, to mislim, ta može sreća. Kupi tato drvo za 1000 evra. Ali ta sreća kad je on kao to uspio, pošto je dugo mu je treba mučio se, pa treba da odustane, pa, ne, pa, pa, pa onda da bude cendrova. Ne, ne, ne mogu, ne, ne. Neko, ajde nastavi, pa nije fora da ne nastaviš, fora da se... Feđi se popio na mrežu pre neki dan, onu veliku, ugušnu, ranije kao klinac nije, nije smeo. Gde mrežu? Skroz na, na onim igralištu na limanu. Aha, onaj... Ona velika, znaš ti ima gore, pa imaš gore iznad tri mreže. Ma nije ni mogu I kako, nije zašto ovaj, ovaj se boje, ovaj se ne boje, visim sam jednostavno nije mogu, bilo mu je teško, nije imao snage. Pa I dobro, se zapizdio, to je bilo tako lepo. Pa da, To je bilo toliko slatko za gledanje. To jeste kombinacija jednog I drugog, znaš, kad, kad su klinci tako mali, onda njima nekad ovaj, je jedno uslovljeno drugim, znaš, nekada može, ali se baci u frku I tako dalje, ali taj osjećaj kad, kažeš, kad prevlada to što je, ovaj, što mu je predstavljalo problem, to je jako lepo stvar. Tu, tu su ti To su ti ovi veliki koraci koji se napravili nekom trenutku. Da, kako je sreće, pa uživio, kao volim što sam bio ovdje da to vidim. Ono, prilike. Da, pa slikaj me, pa daj, ja iš malo da sedim tu pa ponovo. I onda će tri puta da se bilo mnogo lepše, naravno, sve je bilo mnogo lepše da mi nisu oči ispadali. A, oči ste ispali zašto se menjalo vreme najbrutalnije. Kako je drobilo, kako je drobilo, ono stvarno nije normalno. I onda, isto tako sam, ono, kao kad znači zaspiš, I onda te onda se probudiš sa istim tim ono šrafcigerom zaboljenim nazad u glavu. Da. I to je hoće li prestati ono. Forme što mi nije, nije mi prestalo kad je grunula kiša. Obično da. Posle tog mučenja ono kad konačno se ono kao otvori cipzir, prestane bol, međutim meni još nije prestalo. Da. Ovaj pa ja ću ti kažem ja sam ovaj, neki život. Malo vrteo sam čak I Svi TV ali nije nešto gledao sam genijalnu prijateljicu jednu epizodu I tako Ovi. Kad omatoriš kod penjanja ne laži mi toliko ta serija moram da priznam šta treći se pa im genijalno mi generalno mi je nije ti više zanimljivo pa meni nije više ne ne, ne loži me to aha ja čekam je gotova cijela sad imaš sve epizode iskreno kažem ne mogu seti ne znam I da te pitam što nešto ti kažeš neć bio tako neć bio da da a jel ti sad to max ili je to I dalje HBO Go nije za to HBO Go sve kod a zato što meni mislim pošto ja to tuđi ovaj rabim da. Pa sad ne mogu da se ulogujem više na nalog koji sam koristio jer piše kao pređite na HBO Max sa novim parametrima što si se posuđio sa osobom nisam se posuđio pa nisi pošli na kompjuter mi je promenio kad idem na hbogo.rs ali imate ti hbo max sa kompa ja idem sa televizora I zato je to naša razlika ogromna ja to ne znam uopšte Ja mislim da idem na HBO Aha, On Demand. Onda, onda, a, da, da. Ja mislim da idem na On Demand. Pošto ja mogu da uđem sa On Demanda na neke stvari iste, se mogu da, s koje mogu I na HBO Go ili otkud znam već koje su to sve. Da, da, da. Mislim, da, On Demand ja stalno koristim. Pa ti si Demand G stari. Pa mislim, Demand zato što... Go. ne, ima ono stvarno. E, našao sam ima na Netflixu ovaj, Power of Dog, možda se gleda. A što me... Ono... A što ne bi gledao Cumberbatcha? Kaži, Cumberbatch, voliš Cumberbatcha, dobar je glumac. Ne bi ga gledao kao gajbu. Zanima me taj, ne znam kako ti kažeš, nekako, možda ću pogledati nekako, kao, sad me više zanima čak... Gej, kad si, uvijek si volao gej kauboja? A volao sam gej kauboja, ali... Pa šta je onda? Sjećaš kako smo gledali zajedno Brokeback Mountains? Pa znam. Kako smo se grlili. A sad ti ono... Kaži mi, pro moj problem sa ovogodišnjim Oskarima, što mi se nijedno ti filmova ne gleda. Da, meni se ne gleda ovi sa Will Smithom, nije mi se gleda ni ranije. Ne gleda mi se ništa. I sad mi se još više ne gleda. Ispilo da, ono što, ispilo da ono što mi se gleda sam već gledao, to je onaj Don't Look Up od celog toga. Da, Novog Up, brutalan film, odlično. A ima garancija, o garancija ovaj Power of Dog, dobar, 100%. Mislim, ti znaš da Cumberbatch pobedio natjecanjem za najbolje glumca svih vremena u svemiru. Ovo, si vidio Jokića I učešte pružio podršku predsjedniku. Prelepo. Kako nije sramota pička u bremate? Sram ga bilo. Sram ga bilo. Mogu da se bar ne meša. Pogledati koji sve... Pa da nije treba. Ali mogu da se ne meša. Previše si milioner, si pička u materinu. Pa možda se... Pa možda na taj način možda očuvaš milioner.
Da, baš mu je teško, znači ne bi mogao NBA da zarađuje što ne mogu, da, ne, mislim, ne mislim ja njegove, ne mislim ja za njegovu poziciju u NBA, različimo poziciji, različimo poziciju u Srbiji. Šta ja mislim, mlađe? Mislim, onako, tomu, da li mu je to olakotno okolnosti ili nije? A da re, sad pitam. Ne, ne, ti kaži nešto, ja mislim. Recimo, uzgaješ konje, evo sad, recimo, jako puno si para uložio to. Ne, nećem, izgubio sam već na te. Svi ljudi koji čuvaju privilegije podržavanjem zla su za mene gadovi. Ali u njegovu odbranu imam da kažem sljedeće, razmišljao sam malo o tome. Pa evo, ja ti onda neću da ti pričam. Znaš što ja mislim? Ti imaš svoj stav, pa ga ne, ne, imam svoje mišljenje zašto je to tako. Pa onda ponek pobedi drugo. Mislim da je to tako što on zaista misli da je Vučić dobar. Ja ne mislim. Ja mislim da on zaista misli dobro. Ja mislim da njega zabole čašek za Vučića I ja znam da on time verovatno sebi kupuje mir tamo, tu gde je, kad dođe. Vjerovatno, ne, zašto bi njega njegov znači, on je političan, totalno, bre, boli ga dupe. Ne, on može komplet da se izmesti, znači on je stvarno, ono... Pa može, očigledno neće, zašto se stalno vraća, zašto tu gradi sebi život, eto, to je isto. Pa ne, ali ja mislim stvarno, pazi, ono nije... Mislim da živi u Americi, da kaže s Bogom, Srbijo, on nabijem te, na, vjerovatno bi... Nego, ja mislim da on zaista, ja mislim da on zaista podrža Vučića. Ja mislim da ti uložiš u metafiziku stvari I projektuješ svoje razmišljanje na ljude koji uopšte nemaju taj nivo. Niti ih zanima. On je iznad, on je toliko bogat da je zaista, on je zaista iznad situacije. On je zaista iznad situacije. Ja ne mislim da on iskreno voli Vučića. Ja mislim da on iskreno voli Vučića. Ne. I da oni porodično vode, su oni, mislim da oni porodično su na prijaci. Čak mislim da ni Španovićka lično je zabole. E, za nju ne, recimo ne, za nju mislim da je prljavo oportunistkinje skrna. Da je uopšte ne zanima. Da je uopšte ne zanima. Za nju mislim da je oportunističko smeće. A za recimo Jokića mislim da je, da su porodično oni iznad prednjaci. Ne. Stvarno to mislim. Ja mislim da ne. Što ih ne čini manje govnim, ali dobro. Da, ja mislim da ne. Zašto ga... Da. Ali dobro. Zašto? Ti mi, znači misliš da je isto korist? Ja mislim da, to samo, da mu je to samo jednostavno, da mu to pojednostavno je stvar. A to se zove korist. Pa da, korist, a evo korist. Ništa, ajde, da čujemo dvije pesme. Ajmo. Ajde, dvije pesme čujemo. Ajde. Kako ću ti se usrati u život, kurvo? Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10. Prvo smo slušali Paraf, onda smo slušali Leonard the Coin I Closing Time. Nastavljamo sa rubrikom 30 godina izbora u Srbiji I otklanjamo I dalje nedoumice sa stvarima koje se dalje biračima nejasne. Da li je bačen glas ako u prvom krugu na predsjedničkim ne glasamo za osobu koja nema šanse za drugi krug? Nije bačen glas. Dvokružni sistem predsjedničkih izbora radi tako što neće biti drugog kruga ako jedan od kandidata dobije 50% plus jedan glas. Znači, za koga god da glasaš, evo, pošto glasamo protiv Vučića, svi zajedno, u prvom krugu možete glasati za koga god dođete, možete za Mišu Vacića glasati, možete za Boško Vratića, možete I za Jebancija glasati za bilo koga, samo nemojte glasati za Vučića. Ali bi bilo dobro da glasate... Nemojte glasati za Mišu Vacića. Naravno da nemojte, ali ne, hoću da vam kažem da je toliko je jednostavno. Važno je da Vučić ne dobije 50% glasova, onda ima drugog kruga, ali se pretpostavlja da je onda onom koji je bio prvi u prvom krugu, iako nije dobio 50% glasova, u nekoliko teže, jer znači da svi oni koji nisu glasali za njega u prvom krugu će opet glasati za nekog drugog. Ali, na primjer, glasovi Miše Vacića u potencijalnom drugom krugu su zapravo Vučićevi glasovi, što je dosta čudno. Ali jebi ga, oni koji glasaju, znači možete glasati. Ja sam prilično siguran da osoba za koju ću ja glasati neće. Ali me zanima, važno mi je da glasam za Biljanu Stojković I važno je da svi koji jesu za nju glasaju za nju u prvom krugu. Da vidimo koliko nas ima. Pa da. Da vidimo koliko nas ima. Pa to je važno. Da. Znači u prvom krugu samo nemojte glasati za Vučića, to je sve. Ne, samo glasite za Biljanu Stojković. Pa glasite za Ponoša, stvarno niste ništa. Aj, možete za Ponoša. Glasite za, znaš, kao glasite, možete bukvalno iz jebanci glasiti za bilo šta, važno je da Vučić ne dobije 50% glasova u prvom krugu. A on će teže ih I dobiti u drugom krugu. Zamislite taj entuzijazam koji bi nas pucao, kad bi vidjeli da ovaj, da taj ono pokvarenjak I gad koji se uživo potplatio, zastrašio I potkupio, ono, da mu ne ide po planu nešto. I da mu sve prevare koje sprema ne idu, on to bi bilo stvarno predivno. I imaš dva kruga. Dve nedelje pauze između dva kruga izbora. Na drugim izborima, znači, glasate, Beograđani imaju I lokalne izbore, glasaju jednostavno za listu. Znači, ljudi isto misle se glasa za gradonačelnika, što sam to objašnjavao isto, nekolicini ljudi. Znači, ne postoje izbori za gradonačelnika. Vi na beogradskim izborima, na bilo kojim drugim lokalnim izborima, glasate isto za jednu od lista. A oni biraju gradonačelnika. A oni onda u skupštini biraju gradonačelnika. Znači, to što vi, ako recimo, ako uteramo, moramo, to jest ne damo Beograd, ako končno uteramo, skupštinu Beograda. Moramo da uteramo. I kada bi oni ušli u tu skupštinu, ako je Vladeta dobio mnogo više glasova od njih, a jedni I drugi su u skupštini, I Vladeta ima veću šansu da bude gradonačelnik umjesto ovog sada, što mu ne znamo ni ime, moramo će sigurno podržati Vladetu, što je I u redu. A ako bude, kojim slučajem,
moramo dobiti više glasova od vlade. Vlade sigurno neće podržati. Pa ja mislim da hoće. Svi su, međusobno su rekli da će podržati. Onaj ko dobije više, oni ko dobije manje će ga podržati. Što je po meni sasvim normalno. Što je odlično. Što je u redu, hvala Bogu. Juče sam otkrila novu ulicu za Međuđe Bešlina, ako se dobro sećam, iza Nikole Tesle. Malo vučena ulica. Da, da. Da, da. Malo Ozren Soldatović, malo bolji život ima lepi moment u njoj. Dobre rano, hlapci, da, to je prelepa ulica. Pa prelepi taj CD, tu i tu... Marodićeva, iz nje se ulazi u Marodićevu. Ne, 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 pobrko si, pobrko. Kako sam pobrko? Marodićevo ti je dosta daleko od nje. Đorđe Bešlin ti je ovdje kod Jodi Banje. A Marodićevo ti je tamo kod Majevičke. Znači to je blizu... Nije kod Majevičke. Jeste, jeste. Tamo s druge strane, skroz prođeš Marodićevu, prođeš onaj blok gdje prođeš Novosadskog sajma, pa ideš još dalje i sad između Novosadskog sajma i Majevički ti je Marodićevo. Nikola Tesla možeš da uđeš u Marodićevu. Ne možeš. Ne? Ne možeš. Ove, to je drugi blok. To je blok pa, kasnije. Onda levo posle prođeš. Posle Petefi škole. Marodićevo ti je skroz tamo ka bliže Mašinskoj školi. Znači ideš kako, kako ideš te blokove, kvartove. Znači Đorđe Bešlin ti je kod ne znam Đorđe Bešlin, gdje kod Jodne banje? Pa, iza odmah, znači skreniš, skreniš Nikola Tesla i oni pravo, oko Jodne banje ti je sa leve strane, da. A ova ti je prva desna, mala uličica. I tu imaš jedan, imaš splet ulica, kao, ja to zovem tajni, tajni grad. Da to je Petlo Brdo. Imaš tu te i obe su slepe ulice, kad vidiš, ne izlazi ni nešto. Kao i ono iza što sam ja tek skoro provalio, kad mi se prijateljica dosedela iza ove, iz Čirpanova, ono što se ulazi ovako u Puža. Da. Imaš čitav jedan kvart koji ono do Futoške, onako, tu ima ono 10 grada. Je da. Ima tih tako super zavučenih ulica u kojima je baš lepo živjeti. Kako ne, kako da. Ne. Ove, sad je, da, Max, sad je HBO Max, ali ti isto, kaže, samo promeniš ove, login ti ostaje isti, samo promeniš aplikaciju. Ove, Majevička ti ulica u kojoj je Betanija, tako je najlakše objasniti, da. I Marodićeva ti je iz nje. Marodićeva ti je iz nje. Ideš tamo, moguće, a ne znaš ti taj kraj. Ma kako ne znam, znam, ali ne znam da iz te strane, ono... znam ga s druge strane kad dolazim do njega. Ove, stric, kaže, Siniša Jokić, direktor Zavoda za zaštitu spomenika grada Novog Sada, čist vernik, nije se probudio sa glavom omiljena konja u krevetu, pa braća su mu školski primjeri buzdovani i to radikalskih. Ovo sa SNS-om je čak civilizacijski skok za njih. E sad čitam, dobili smo mnogo poruka kojima nam šalju ono kao linka tekstu na Nove RS, da to kao te podrške tih velikih sportista koji uglavnom žive po inostranstvima su kao po sistemu, nisu oni pružili podršku, nego Vučićevi mediji napišu da jesu, pa ti čik sad reći da nisu. Čekaš, da. Ali to, isto, to za mene isto kao da si pruži podršku, evo, izvini. Evo, Karleuša, aj to mi ćemo postaviti. Pa ne, to je potpuno, možemo kasnije o tome detalje, ali to je za mene potpuno isto. Razumeš? Da neko javnosti objavi da si ti uradio nešto ili rekao ili izjavio što nije tačno. Ja da živimo sad u inostranstvu i da ne dolazim ovdje, bolio bi me dupe što domaći mediji pišu o meni. I to je ono pa da, ali to je mnogo velika istina. Ako ne, nemam namjeru da se vraćam ovdje. Znači, Skerlićeva ulica je jako lepa, jeste. Skerlićeva je lepa zato što je budi lepa sećanje kad smo im bili djeca i odlazili tamo kupiti svašta lepo od muzike u Maksimum Rock and Roll. Ajmo u prošlost. Ajmo u prošlost. Dan. 31. mart je 90. dan godine po gregorijanskom kalendaru, do kraja godine ima još 275 dana. Gdje ćeš za najluđu noć? Za najluđu noć idemo u San Antonio, Texas. Mm-hmm. Zašto baš tamo? A gdje igra Jokić? On igra u San Antonio? Ne, u Denveru on igra. Nemam pojma. On igra u Denveru? Denveru, igra u Denveru. Denver Nuggets, on tamo igra. Mm-hmm. E, tamo ću. Odlično. Da pitam zašto je. Ili tamo da ga razgovaraš s njim, da ga peci sve. Ti to stvarno, ti to srcem i dušom za njega ili si? Da, ili možda nisi. Da. Ili možda s roditelji, pa ti, eto, i on, i pa ti to, krenuti. Ja to baš mislim, su nisu porodično za to. To je grad stari radikali. Grad stari radikali, ono, pa da. 1146. Francuski opad Bernard od Clevroa. To je sve lepo, ali 614. su Avari i Sloveni prodali na istočnu obalu Jadrana. Dolaze Hrvata na Jadran. Pljačkaju, razaraju. Salona, to je pretpostavljeno Soluna. Nije Salona Solon. Nije Salona Solon. Salona je Salona. Preživjeli stanice je... Salone se sklanjaju iza zidina. Split je stari, to je stari ime za Split. Mm-hmm. Sklanjaju se iza zidina obližne palače Dioklecijanove, osnovavši tako naselje koje će posle biti Split. Tako je. Pa, Salona je stari ide za Split. Salona je Split. Naučili smo nešto, sad ti Clevroa. Znali smo to, ali malo smo, ovo što se kaže, zarđali da vremenom. 1146. Francuski opet Bernard od Clairvoy održao propoved narodu u
Vezleu, čime je prisustvovao i Luj VII, ističući potrebu za drugim krstaškim ljudi, ratom. Ljudi, ja stvarno moram biti bogatiji. Da. Ljudi, vidite, stvar je tako je taka stvar. Nije tako bilo nego. Ovdje ima jako puno moje vambračne dece, pri što priznatih, što nepriznatih, što ja sve ne mogu, ja njima nemam šta da ostavim ovdje. Oni moraju ići tamo i tražiti osvajati. Vi ljudi morate za to poginuti. I zato vi sirotinje morate prvo otići da napravite epih od vas mrtvih, pa da onda vi mogu da ući. Da mi ne gazimo po vrućem pesku. Kaže, može, idemo. Da ne gazimo po vrućem pesku kad odemo tamo da pljačkamo. Može. 1282. U pobuni Sicilijanaca protiv francuske vlasti pobijeni svi Francuzi na ostrovu. To je Sicilija, to je večer. To je sicilijansko večer. Večernja. Ovo, 1492. Fernando V. Katolički. To je pobuna krenula kad je crkva krenula da zvoni za večernji. Vidio ovo govnarstvo. U vreme dok su ovi kretali na put da otkriju novi svet, u istoj toj zemlji Španiji, Fernando V. Katolički dao je vreme 3 mjeseca da pređu u rimokatoličku veru ili da napuste Španiju. Koja godina? 1492. Pa 1492. Čuvena, čuvena godina. Da, ne znaju se pritom da tude idu. I Boga mi jako puno njih je moralo da... a to je bio baš kraj rekonkviste, je li tako? Da, je... najluđe svega je što ovi da, jevreji... Da, Mavri su zapravo davali veće svobode. Naravno. Ovaj, pa znaš, jevreji su zato bežali u drugom delu, u islamski svijet, jer su tamo imali ovaj s obzirom da su ljudi da kažeš ljudima da. Jedno od najvećih trenutno religioznih netrpeljivosti na svijetu je sukob između ovih muslimana i jevreja na bliskom istoku. Ti kad kažeš ljudima da to nije još uvijek ni 100 godina stara stvar. Ljudi misle da to je jedan od onih vekovnih sukoba. Da, da, da. Pa svaki unutar hrišćanski sektaški sukob u Europi je stariji od tog 10 puta. Mm-hmm. Ali su ih tako dobro, a što su isto Europi uradili? Europi su ih tako, konkretno Britanci, su ih tako dobro zavadili da svaki ono Arapin i Jevrin koji se tamo rodi je ubeđen da je to nešto što staro 1000 godina. Mm-hmm. A nije. 1496. Pa isto koji, mislim, kako ti kažem, kao vekovne netrpeljivo Srbije i Albanskog Kosova, počela 1912. Bukvalno. 1496. Papa Aleksandar VI sa Svetim Rimskim carstvom, Španijom, Venecijom i Milanom formirao Svetu ligu za borbu protiv Turaka. 1854. Japan sa SAD potpisao ugovor o otvaranju luka Shimoda i Hakodate za američki trgovci. To je bio prvi sporazum o otvaranju japanskih luka za trgovinu sa bilo kakvim inostranstvom. 1889. Je otvorena Eiffelov toranj, najviša građevina na svetu, čelična konstrukcija visoka 300 metara, postala jedna od glavnih znamenitosti Parizanče. Parižani su jako ne voljeli Eiffelov toranj, koliko je to lep, koliko je lep Eiffelov toranj. Ja sad gledam, hiljati put, on gleda, bio sam tamo ono nekoliko puta i stvarno i dalje je nekako baš je veličanstven kad ga vidiš, tako to tako dobro izgleda. Meni kaže ono, znaš, kad odiš prvo u Pariz, prvo što treba da Eiffelov toranj, tako kažu ljudi, ne znam da li je to tako. Da, ali je fora što, ja, što nikad ne, zašto ne mogu, ja ne mogu redove, ja ne da. Mogu redove. Znači, kad vidim red, u red ću stati samo ako mora, tipa radi se da ne može se nastaviti život bez toga što je u redu. Da. Kapiraš? E, samo tad ću stati u red. Ali ako, ono, ne mogu, ja. Ne, carstvo. 1892. Pa to je mana jebigal, kad ne mora pregledati. U propasti budu, ono, to mi je... Ono baš mi narušim si mentalno stanje. Ma de, ma nije, ma kako. 1892. Srbija među prvim u Evropi donela zakon o pomaganju sporta van škola. Gimnastika kao obavezan predmet u školom u Srbiji uveden zakonom iz 1883. Ja mislim da to nije gimnastika, mislim da to fiskultura. Pa dobro, možda se zove. Kao fizičko. Da, fiskultura, ali ono doćerali su gredu i rekli, ajmo sad imamo ko može dohoda. 1903. Novozelandski izumitelj Richard Pierce navodno je poleteo u jednom od prvih letećih strojeva. Mm-hmm. A to ništa, oni kao da što hoće da disputuje braću Wright. Kao da je zapravo na Novom Zelandu lik poletao u mašini težu od vazduha. No, vrlo je moguće da su Kinezi napravili prvu atomsku bombu 247. Pre nove ere. Od vatrometa. Da, od vatrometa. Arthur Conan Doyle stvorio lik Sherlocka Holmesa. Bilo je nekih otkrića koje su bili mimo ovi spotlighta evropskog, pa onda nisu mogli da otkriju i nisu znali za njega. Tako da i to se dešavalo u istoriji. Čekaj, neke epizode. 1905. Mm-hmm. Arthur Conan Doyle stvorio Sherlocka Holmesa. To nije dobro, to nije možeš, tačno. Ne, to nije tačno. Sigurno. Ali čekaj, možda stvorio lik detektiva Sherlocka Holmesa 1905. Pa možda ga stvorio. Pa za nije, čekaj bre, za nisu ono kao te sve, kao su mi govorili, to sveske romani, on je mu izlazili još u ono u nekoj viktorijanskoj, jer je tipo 1890 neke ili ranije. Čekaj. Ne, radnje iz 1880 neke. A misliš da on napravio da... A možda je on napravio 1905, a možda je greška. Meni se čini, ajde, da ću proverim, to baš me živo zanima. Radnja govori ono o kasni 19. vek. Sad ću da imam Sherlock Holmes. Da, znam, gde se dešava. Ja mislim da tada i da je to bilo kada ga je on napravio. Sherlock Holmes je počeo da se obavljuje. Sherlock Holmes.
Pa da, 1887. A Stadion Scarlet iz 1887. Mm-hmm. Prvo pojavljivanje. Mm-hmm. Govori o tom vremenu. Sir Arthur Conan Doyle ga napravio tada. Da. Pa da, nije se vidjelo u petanje. Idemo dalje. 1917. Sjemenička država Danske preuzele zapadni Indijska ostrva u Karibskom moru i nazvala ih Devičanska ostrva nakon što su ih Danci razdevičili. Sporazum, tamo spada, ja mislim, Jamajka, tako u tu grupu. Sporazum u kupovini tih ostrava za 25 miliona dolara sklopljen u avgustu 1916. Da. 30. Zato spadaju u jako ovaj, važna turistička destinacija. A, ako ne? tamo je dosta, u njih vazda neka bijeda. Aha. Mislim, nisu baš ono... Zavisi, Devičanska ostrava su poznatije po tamo što imaju neke, ja mislim, ono, što neke porijski rajevi ostalo, neki od tih. Da. Od tih ostrava. Ovo to je grupa ostrovi, sad tu neke mm-hmm. pripadaju u Americi, neke su neki dalje su... Da li Amerikanci idu na neke, ono, da li imaju neki rezorte fancy tamo? Moguće, Virgin Islands, da. 1942. Čekaj, 30. Hollywoodski filmski studiju uspostavili production code radi izbjegavanja vladine cenzure. Da, ne. Ima super. Ima dobre epizode, jako ova, posljednjih nekoliko epizoda. Znaš da su, ti znaš da su, Indija i Sparta kao... 1900 i Lupiću sad 70. 60. neke. Da su reditelji morali da predaju, kad snime film, morali da predaju studio montira. Pa naravno. Znači, ti još da ne montira ga studio, nego ima takozvani final cut. Montira studio. Znači ti nemaš prava više kad predaš, zato su radili neke stvari. Ne, ti si kao reditelj tu, ali ako ti studio kaže da nešto uradiš, moraš da uradiš. Znači ti imaš to na neki način to imaš i dalje. Ali kad snimiš ti ne znaš kako će izgledati tvoj film. Postoje jako veliko. Kaže da su umontiravali ljudima u ono... Znaš što je final cut? Dok jašu 15 minuta, zato nisu... Kažeš, zbog toga ne znam ko je prvi uradio. Jako je zanimljiva istorija zapravo. Naravno, da, to ti kažem. I borba. The right of a final cut je. Da. To možeš da zaslužiš. Budeš jako veliki reditelj. Dobiješ onda right of a final cut, to je da ti imaš. I to su samo nekoliko u tom studijskom sistemu tadašnjim. Robert Evans je prekinuo s time u Paramount. On je rekao da je pametnije da pustimo ono kao reditelj ljudima završi. S tim što ni on nije napustio pravo producenta da na kraju kaže ovo mi promeni jer hoće da film bolje prođe. E sad, neki reditelji, njih je jako malo, imaju pravo ono, završenog reza, ali fora što ako ne izboksaš to, onda izboksaš drugu najbolju stvar, a to je director's cut. I to je varijanta da ti se dopusti posle theatrical release, kada prođe theatrical run, onda ti dobiješ ovaj mogućnost da napraviš svoj cut. I tu su glavni filmovi duži od ovih. Jer kao reditelj je teže da izbaci nešto. Teže mu kad smo sve njegove djece. Da, ali to što kažeš, to pravilo, da to je bila varijanta, reditelj je prisutan u montaži, ali u fazonu, ako studijska je jača od njegove. Nije bio prisutan pa kako pre nije? Toga. Pa tako što nije. Predaješ ih do viđenja. Govorim ti o periodu. Nije mlađo reditelj, mora da bude tu zbog ono kao, kako ti kažem, da bi uobličio film. Pa o tome se radi što su oni obličavali film kako su želeli. Nisi mogao da se buniš, nisi mogao ništa. To ti govorim ti o periodu pre, recimo, 1970. Nije mogu biti odsutan iz montaže reditelj. Mora zbog ono kao, znaš kako ti ideje u to. Sve trake koje si snimio postaju vlasništvo i oni imaju svog montažera i njihovo. Tačno. I dalje je to tako. I dalje je filmska traka vlasništvo studija. Znaš kad gađaš u studijskom sistemu. Da. Isto. Ovaj 42. zbog pobune indijskih vojnika protiv njihovih britanskih oficira japanski vojnici zauzeli Božićno ostrvo bez ikakvog otpora. Mm-hmm. Pa je onda kongres SAD usvojio Maršalov plan. Mm-hmm. 48. to je bio plan za vađenje Evrope. To je u stvari Maršalov plan, njegova genijalnost, da kažem, po američke sjedinjene države je bila ta što je jednako tretirao zemlje koje su bile na njihovoj strani u ratu i koje nisu bile. Oni su na taj način sebi stvorili gomilu bezrezervnih, da kažeš, prijatelja u Evropi. 59. Posle neuspešne protiv kineske pobune u Lasi, Dalaj Lama pobegao u Indiju, gde je dobio politički azil. Da. 71. američki poručnik William Kelly osuđen na doživotni zatvor zbog masakra civila u My Laiu. Mm-hmm. 79. London razarač. Zapravo se kaže da mu je kazna smanjena na 20 godina. Je li smanjena? Mm-hmm. Mislim da on umri u zatvoru. Isplovio iz Luke u Lava Leti na Malti, čime su okočene vojne veze Velike Britanije i Malte uspostavljene 181 godinu ranije. Da, Malta je zapravo nezavisna od 79, ali da li imate neke kažem, specijalne odnose što zbog toga, zapravo Britanija gleda jel, sa nekim ono,
simpatijama na Maltu zbog zasluga za rat drugi svjetski. 83. u zemljotresu koji je razorio kolumbijski glad Popa Jan poginulo je 500 ljudi, 3000 ostalo bez domova. Užas. 86. Meksički avion Boeing 727 na liniji grad Meksiko Los Angeles srušio su planinama centralnog Meksika, pri čemu poginulo svih 160 putnika I članova posade. 91. Balvan revolucija krvavi deo. Rat u Hrvatskoj počeo na Plitvičkim jezerima izbio prvi značajni oružani sukup između hrvatske policije I naoruženih srpskih formacija. To, je, to su krvavi uskrs na Plitvicama. To su u dva narata bilo pokušaj da se blokiraju putevi I da se proglasi kao srpska autonomna oblast u ovaj kako se zove unutar Hrvatske. Ovo je bilo 90 već krajem 90-ih je bio jedan pokušaj. Ovo je 91. A ovo je 91. kad je bilo I ovaj kako se zove mrtvih. 91. na prvim višepartijskim izborima Albaniji pobedili komunisti. Opozicija pobedila samo u Tirani. 91. raspao se Varšavski pakt. 93. Savjet bezbednosti Ujedinjenih nacija doneo prvi put od početka rata u Bosni I Hercegovini odluku u kojem je ovlastio NATO da upotrebi vojnu silu protiv prekršilaca u zoni zabranjenih letova nad Bosnom. Da. Pa je onda ovaj, 2001. u Holandiji 4 para homoseksualca sklopili brak, to je valjda prvi u Evropi. Mm-hmm. Ne, nije mi za prvi bio u Danskoj. 2002. U restoranu u Haifi, Lučkom gradu na severu Izraela, bombaštvo ubisa u smrti više od 15 osoba, 44 ranije. Da, to je druga intifada. Pa je onda 2003. blizu potučara u Republici Srpskoj sahranjeno prvih 600 žrtava srebreničkog genocida, sahrani prisutvovalo oko 10.000 ljudi. 2004. SAD odlučio da zamrznu finansijsku pomoć Srbiji zbog nedovoljne saradnje Beograda I Haga. To je, ja mislim, je li to Koštunica? Jeste, to je prvo Koštunica vlada. Pa je onda 2014. 11 rudara povređeno u gorskom udaru u jami Raspotočje. Jedan rudar je u kritičnom stanju bio, nezgoda se da dogodio 29 minuta iza ponoći u jamskim prostorijama na dubini 900 metara. 900 metara se desi nešto, to je... A, ne žiju se. Tata Crnac. Pa neke si. Duđe. Ajde, izvolite na kafu. Ušli ste unutra, dođite na kafu. Pa dobro. Ajde, izvolite. Alarm sa Mlađom I Daškom. Lightning Seeds, predivni I njihova pesma Sweet Lepo. Dreams are made of this who and the sense of this breeze. Everybody sees, everybody looking for something. Čuvena hit pesma. Ove, I Daško I Mlađa sa vama I oko posljednjeg dana Marta kada će baba Marta da prvi 31. moj dale, ja znam da ti nisi razmišljao o datumima ali ja sam odlučio da ti kažem svaki čas da mi otiši na koncert Lighting Seeds Moskvu znam ko svoj džep prešao sam auto u čitav Meksiko vozio u Indiji, Tajlandu 10 godina koliko dolazim u Novi Sad ne znam da se dovezim iz centra da trenira kako ljudi mislim to je to Dejan Cukić šalje poruku nije. Koji sa svojom pesmom uvijek se izgubi u Novom Sadu uvijek se izgubi u Novom Sadu kaže ovaj, kada budu pravili dokumentarac o mlađi moj prijedlog je da se zove čovjek koji je držao džinglove pod kontrolom ili čovjek koji je kontrolisao džinglove može, može, dobro I dobro, dobro zvuči zajebano samo da zvuči zajebano smislite neki naziv, mora biti jako opasno kaže, meni neki dan si išao lift propao u podrum, otvorila se vrata, zid I šine od lifta, ocekla sam se na 2 metra dubine. Idiom. Zamisli 900 metara. Idiom. Meni to, to je... Da, li bi ušao uvijek? Je li bi ušao raspotočije od jami? Joj, ne znam, meni nas nekako jami zaobišla, nemam pojma. Mene barem, ne znam. Da bi jedna dobra riba. Jeste, bilo da, se, da, da. To 90-ih, to kad je bila aktualno, bilo bi bilo mi tako sve bilo kao lisica onako. Jes bila jako da, lisica. Bile foksi. Zašto je film flop pa ko box office jednak budžetu ili malo veći? A ja bih što mora da po holivudskim standardima mora da se zaradi. Ti kada praviš ono, ovaj, kao za ne bi trebalo da ako je box office manji od budžeta. Ako je box office manji od budžeta, onda je bomb. Ima flop I bomb. Bomb je kada ne vratiš ni pare, a flop je kad ništa ne zaradiš. Na flopi kad ništa ne zaradiš. Da, a box office bomb je ono kao kad, si, kad nisi ni pare vratio. Da, box office, box office atomic bomb je kada... A to je ono. To, je, ovaj, to su dva filma u istoriji. Jedan to je onaj, koji je, kako se zove onaj kako se zvao film, bre, onaj što nije na kraju nikad ni snimljen, do kraja ni pušten. Ili je pušten bio. Onaj carstvo, kako se zvao? Koji? Heaven. A, Kingdom, ne, Kingdom, ne, Volim svet.
Ne vodeni svet. Bi jedan film. A ne, Heaven's Gate. Heaven's Gate. To je najveće, to je ovaj kako se zove Michael Cimino drži ovaj rekord po tome koliko su mu dva uzastopna filma različito zaradila. Da, da, da. Da je on tipa posle godine zmaja snimio taj Heaven's Gate I onako, ali taj film je tipa zaradio, to ljudi neverovatno nešto. To je kao da je neko bacio kletvu na te filme, u te film je uloženo jako puno, a zaradio je tipa, sad ne bi da lupim, ali tipa manje od 100.000 dolara. Da, nešto što je jako. Nemoguće. Pogledajte, pročitajte na Wikipediji da, Heaven's Gate. Heaven's Gate, to je stvarno, to je najveći. To je baš propast. Najveći propast, ovaj, u, pa da. Ja mislim da to naj neisplativiji film svih vremena. On je zakopao. Šta ja još nisam snimio. Govorio sam koji je ono studio. Zakupo. Kad ja snimim, onda ćemo vidjeti pričati. Michael Cimino će da se provodi I da mi kaže svaka ti čast, stvari. Kaže ovako. Kaže, slušajući mlađu kao Google uživo na radio, kao kad čekaš babu da se potpiše ili dedu da unuku veže pertlu. A izvinite, šta sam ja to danas googlao? Da, Dale googlao, a ne ja, ali dobro. Okay. Daško treba da uređuje cijelu Wikipediju, pošto sve zna u potpisu da. Neko. Da. Neko koji isto sve zna. Nisam ja googlao danas, danas je Gal, Dale googlao I njega smo čekali. Da, mlađa nema kompjuter danas. Ali super što ste, naravno, odmah na mene bacite kamen. Ja ko tebe hlebom, taj tebe gađa. Čekaj samo da vidim šta još imamo. Jako mi nervira što mi divljate danas s porukama. Kaže, a The Room film, pa da, The Room film je, mislim, koštao 5 dolara. Zato nema razlike, mislim. Šta nema razlike? Jako je velika razlika. Lucio Fulci u kinoteci od 7. do 9. aprila. Eto ga, Fulcio Lulci, beš tamo da gledaš. Jo, blago vama, begišari. Jusu, koji, baš sad će pogledati šta će biti. Vratno će puštati one njegove manje, posjećaju njegove kao bojice, ili njegove pametnije kao filmove. Valjda će pustiti Beyond, valjda će pustiti Zombie 2, valjda će pustiti Zombie 3. House by the Cemetery, New York Reaper I ostalo. Mm. Ju, to bi bilo divno. Pustit će kuće pored pruge umjesto kuće pored groblja. Ja, to je još gore. To je sveći horror. Kaže, da li ste se nebranjem svih ovih naziv ulica izrazili I izložili riziku od tužbe Olivera Balaševića? Pa moguće. Vid za dobro jutro, Beethoven na pola svoje svirke, masu u ekstaziji, Beethoven kaže, hoćete čujete novu simfoniju Masovića? Hoćemo! Beethoven kaže, ne čuje vas! odličan. Pentagon javlja da ima sukoba između Putina I ruske vojske. Šojgu se pojavio u uniformi da je govorio o situaciji Mariupolj... Nije, niti će pasti, Zelenski pregrupiše vojsku na istok, pošto Kijev više nije ugrožen I snage čiste grad ruskih padobranaca, Kadirov likvidiran I masakriran, otkriveno varanje Kadirova na internetu da je u Ukrajini pre tri dana, ne znam koje su ovo, ono su valjda neke vesti iz nesvesti. Ajmo da vidimo rođendan. Ne znam šta je ovo što si dobio sad što si pročitao. Pa neko nam neke vesti čita, ne znam koje. 1596. René Descartes, francuski filozof, matematičar te naučnik. 1601. Jakov Mikalja, jezikoslovac. 1732. Josef Haydn, austrijski kompozitor. Da, kompozitor Haydn. Nikola Haydn, to je onaj, kako zove, predsjednik Sandova. 1872. Sergij... Čekaj, 1809. Gogolj, veliki Gogolj, Nikolaj Vasiljević Gogolj, ruski književnik, jedan od omiljenih. Jeste omiljen, meni Gogolj. Tva. Meni je Gogolj, ruski klasika mi je Gogolj najomiljeniji. Ja bih mogao reći. Volim ga više od Tolstoja I od Dostojevskog I pa Gogolj ja, mi najmanje. Eto, možda mi... Za moj ukus. Možda mi, ali Gogolja više je u mom fazonu. A zanimljiviji mi za čitanje od ovih. Nekako mi je naj... Drugačiji su, pa sad jevi ga, šta ti lepše. Ja ne znam da li je to do prevodi, da li koliko je, mislim, kad bi znao ruski, pa da pročitam sad to Gogolja na ruskom, da li je to taj, da li je Gogolj pisao... Nije Čehov draži, ne, recimo. A nije mi Čehov, meni nije Čehov nekako nije iz iste, Čehov je malo moderniji od Gogolja. Pa moderniji je bio, znaš, ovaj, kao, nije mislim, mlađi je bio. Ne znam, tu književnosti smatra istom epohom, ali meni nisu govorili. Govorimo ruskim nekako. Pa, da, ruski klasici, da, ali mislim, nekako, rekao, da, nekako mi Čehov mi nije, ovaj, kao da mi nije iste epoha u glavi, on je malo kasnije. Pa kasnije, mislim, u stvari, pa je treba... Ne znam, da stvarno sad, da, ne znam da me sad epoha. Pitaš da li se to sve smatra, pa dobro, kao neki realizam sa ovim nekim, mislim da to nije Čehova. Ja Gogolja jako volim. Da, 1823. Ja sad je dosta aktualan ovaj Čičikov pred izbore u Srbiji. Kako ne? 1823. Rođen... Napunio bugarski voz. Kako nije, mrtvim dušama. Aleksandar Nikolajević, ostrovski književnik, pa je onda 1872. Sergej Djagiljev, baletski impresario. Koreograf. Ju, kako mi je Boris Stanković faca. Jebote, kakva faca. Ono. 1876. Rođen Boris Stanković, taj njegov profil. Romansir, dramatičar, jedan od najznačajnijih pisaca srpskog realizma. Taj njegov profil, to je prefaca.
To je ja sam želeo da tako izgleda. Čovjek holivudski glumac je, jebote. Ja sam želeo da tako izgleda. Kako može ovako biti frajer? Ne znam. Kako se zove? Franco Nero, jebote, jel da? Ma najviše čovjek bolje izgleda. Izgleda kao Baraba neka prelepa. Nije Baraba, bre, baš je neki lepi ono. Iz, a ne mislim Baraba u smislu ono nego ko Bond izgleda. One što si napije i ne znam, sav je nekako prefinjen, jebote. Ma mogu bi da igra, ne znam, mogu bi da igra. Kao Franco Nero, kao neki, ne znam, baš mnogo lep čovjek. Mogu bi da igra Banshee, u Banshee u našoj. E, bravo. Ja, tako? Bravo. Da ide okolo i da baci pod jaja i da slaže i da bude pametan. Tako, sve da ako treba, znaju oko da izvodi čovjek u vodiče. Miloš Golubović, srpski slikar, William Lawrence Bragg, fizičar. Billy Bragg iz 1890. Billy Bragg fizike. 1904. Rođen Đorđe Andrejević Kun, srpski slikar i grafičar. Pa je onda rođen gospodin Walter Winchell Bolton. Sve njegove grafike, one prelepe partizanske su stvarno divne. Kun, bogotac. Da. Znači, a šta ćemo sa Shinichirom Tomanogom, japanskim fizičarnim dobitnikom Nobelove nagrade? Šta god treba. Dobro. Prvi menadžer. Octavio Paz, meksički književnik 1914. Winter Bottom je bio prvi menadžer engleske reprezentacije. Reprezentacije, izvinjete, fudbal. Šta ćemo sa američkim glumcem Williamom Danielsom? A šta ćemo sa Šošanom Damari, izraelskom pevačicom? Šošane. Ja, znaš ko je 1934. Današnji dan? The Richard Chamberlain. Oh, the Richard. The Richard. The Richard. Američki pozorišni televizijski i the filmski glumac. Jako sam ga voleo, Richard. Ali najbolje je bilo kao, znate vi da je on homoseksualac. Moja bivša ujna je, moguće da je bila zaljubljena u njega. Sve bivše ujne. Pa sve, ali ona... I onda kao, jeste čuli ali nije, ali ona je jedina imala posteračić zalepljen. Preslatko. Znači, ali koliko je to bilo slatko? On je izgleda homoseksualac. Stvarno, kako ste pogodili? To se kasno saznalo da je on homoseksualac. To je tek 90. Ne, to su naši... On, govorim, on je 80. Bio neprikosnoveni prajer. To su naši ljudi odbijali da saznaju. O tome se radi. No, Richard Chamberlain kad ga vidiš, on izgleda kao Lieutenant Gruber, ono, kad ga vidiš, ono, jevo ti pravo, ono, baš je, kako ti kažem, ono... Ja kitoljub. Ne kitoljub, nežni komšija, ono. Ali ne veze, mislim, je... Kitoljub je odlično. Ali ne, ni važno, prelepo. Ni ni važno, nego ja nisam to video kao klinac, pogotovo zato što sam, ja obožao sam ga u ovom, ovaj, Bornov identitet film koji sam kao... Sigla Bornov identitet? A Bornov identitet nisam gledao, ali sam njegov ovaj, ovoleo i je kao Šoguna bio je sjajan. A keve su... A ptice umiru keve su umir, keve umiru pticajući. Keve su umirale gledajući njega. Meni je ptice umiru pevajući bola patka za taj pa, seriju. Mada nije bilo ništa drugo, pa sam gledao. Ja sam zapamtio te scene. Ja sam... Jer sam sedeo, ono i mora da gledam to, ali nije bilo ništa drugo na TV, evo jebi ga. Ovo je fazon reda Sisi i ptice. Od koga ja mogu uvek da umrem od smeha, ali uvek. 1943. rođen je Christopher Walken. Pa je onda... Christopher Walken, njega smo rekli, trivija mala vezana za njega je da je prisustvovao smrti Natalie Wood, je li tako? Da. Na onom brodu. I da tu da je nešto mnogo mysteriously quiet about it. Da. Nudio je Wood, a Natalie Wood, a zatim ta... Šta se nas ukali na spruži. A nije tako, ne znam šta se tu desilo tačno. Tu niko nije siguran. A ovaj, on je nešto bio pozvan na sud. Bio. Zbog Natalie Wood, jer nudio je Wood i tako dalje. Ne. To smo mi dodali. 46. rođena Loki. Sad ponovo priječi, moj 50 godina. A to je nedavno bilo, pa da, u zadnjih 10 godina je to bilo. Lokica, pa je rođena Al Gore, 48. večiti. Od Lokice, meni Lokica nikad nije bila, ja sam uvijek više voleo Aske. A najviše sam voleo Suzanu. Nije to isto bilo. A od te... Lokice su bili plesna grupa. A i Aske su bile plesna. Nije Aske su bile band. I band, ali nisu plesale. Pa je, ma kao, ali su... Oni su više bili kao ono same spresali u svoje band. Ali su i bile prateći band za neko džuskale kad treba, zar ne? Nisu, Lokice su bile. Aske su bile kao, u Askama je bila... Znam koja je bila, bre, Suzana i ova Viktorija. Ili Viktor je bila u Askama. Viktor je bila u Askama, isto. Da. Ali ti kažem... Aske. Da, ali mi Suzana Perović mi bila najbolja. Pa gledali smo onom realitu i sad je Suzana Perović Rocks. I sad je. 1955. Anus Young, gitarista ACDC. Angus, nemoj takav biti. Angus Young, australijski muzičar, najpoznati kao gitarista grupe. Sećam se kad je pred internetu. Izvini, kad se mene su lagali. Na novom popisali kao Anus Young, pa to je toliko smešno. Mene su ja... Na njihovi kompaciji Small Fish. Mene je stari frajer pričao kako, zašto on kao stalno obučen kao dečak, što kao nikad nije završio osnovnu školu. I tako, što ste kako ja volim te predinternetske laži. Kako je to divno, ono. Mislim, te čovjek je 60. godište koji meni tad pričao, ja sam tad tek bio mladi rocker. Ju, ne mogu ustanem, čovječe. 1955. Svetozar Marović. Da. Oli Ren, Oli Semf, 1962. Ewan McGregor, 71. On je meni sladak.
Miloš Samolov, glumac 74. dobar glumac. Ne, Miša Samolov, odličan glumac. 76. Oliver Pozdrav Frljić, reditelj, odličan reditelj. I, I pa odlično ima, Sveta Majtanović. Miša ima odlično pojavljivanje u ovom u državnom poslu. A imaće I u prvom servisu, nadam se, na jednog. Jel to kad jednom kreneš ne možda prestaneš. 86. rođen Cveta Majtanović. Cveta Majtanović sam simpatisao, moram reći da mi je bila simpatična. Ona je bila pobednica nekog BK no, reality zvezda idol, nešto idol neki prvi idol što bio je l' tako a da ili ima glas ili tako nešto znaš kako devojke ima glas ne mislim da čak radila jedno vrijeme na ASFM-u a ne radila je na moj Novi Sad Nije radila na SFM. Mislim, nije radila, mislim, bili smo kolegi. Radila je, brati, na SFM. Radila je na SFM. Mislim, ne, pre nas. Mi smo bili kolegi u moj Novi Sad. Da. 1727. Umro Isaac Newton. Kako je izgledao, kao Brian May na ovoj slici. Mm-hmm. 1840. Jono Rastić, pjesnik. To nije slučajno, pošto su jedni I drugi, ono, naučnici. E, pa Brian May jeste fizičar. Pa, to ti kaže da. Naučnik. Charlotte Bronte, britanska knjižnica umrla 55. Pa je onda Bering, liječnik I imunolog umro 1917. Ana Franko Bijena, danas 1945. To je takva tragedija. Jeziva nepravda. Mjesec dana pre oslobođenja logorom ubijena. Ervin Kiš, Triša Kaclerović, novinar, advokat I političar. 63. Triša Kaclerović. On je preživeo. Pa da. Jebote. Sam ti ja pričao kada sam u vojci pasovao Trišu Kaclerović. Šta je Triša Kaclerović radi u drugom svjetskom ratu? Pa možemo pogledati. Sad ću da gledam. Ako je Triša Wikipedia. Jesse Owens umre 80. Mm-hmm. Pa je 2012. Umre Zoran Popović. Novinar politike RTB, urednik informativnog programa TV Beograd. Ulicu Bogdanu Krasu nosi njegovo ime. Aha, penzionisan 1948. Godine kao sudija Vrhovnog suda FNRJ, umro 1964. Godine u Beogradu. Kaclerović? Da, ne, mene zanima šta se u drugom svjetskom ratu što je radio. Od avgusta 21. Bio je sekretar tada ilegalne komunističke partije. Da, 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 zanima pa on je bio jako mator. Mislim. Delegat na petom kongresu Kominterne da. S aktivnim partijskim radom u Radničkom pokretu prestao je 1928. To ti kažem, da. Ne, me te 28. Prestao. Pa, da, on je bio, on je penzionisan 48. Mađa on je drug, ono, Dimitri Tucović. Pa da, on je početak organizovanog srpskog radničkog pokreta. On je već bio deda. On je bio deda pre drugog svjetskog rata. A to ti kažem, da. Zato ima I to ime koje ne postoji. A da, zato me zanima kako je ime iz 19. veka Triša. Kako njemu, Trifun, je li to Trifun? Triša, ja mislim da može, ne znam, ali mene zanima kako je prije njemu bilo u Beogradu u drugom svjetskom ratu kad znaju da je on ono osnivač komunizma u toj zemlji. Sve je, bez obzira da li ono komunista u penziji, mislim, ne vjerujem da su baš ono Ljotićevci nacisti to praštali. Ono. Ha, ne, zvjerojatno se to me zanima šta je taj radio za vrijeme rata. Pa imao je Trišu, pa niko nije smjerao u prizi. Fukaš, mali, fukaš, ha? Fukan, gospod magister. Fukan. Tak, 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 tak. Svakog radnog jutra od 7 do 10. Alarm. Evo, dale, ne možda vere koliko možda razvije. Ljudi, šta vi imate u toj kinoteci Beograđani? Vi tamo treba zajedite ceo dan, svaki dan. Pa da, ali ne mogu. Pazi što igra. Igra, znači, igra kuće pored groblja, pa Zombi 2, pa Manhattan Baby, pa Paura nel cita dei morti viventi, pa New York Reaper, pa Beyond jebote. Znači svi najbolji filmovi igre. Pa naravno, pa šta ne znaš, pa idi gledaj. Ja bi tačno ušao u bioskop u četvrtak I izašao u subotu uveče. Pa ide. Ju, znači ovo gledati u bioskopu je. Ja nađeš neku mačkicu, malo gledate horror film, pa kad je strašna scena, ću, malo se stisnete. Da stu tu tu tu. Ju, ju, znači ovo je potpuno genijalno je. Pa kad bude nešto strašno, Jo, čoveče, kako da... A što mi nemamo u Novom Sadu? Kome? Pa ne, mi u Novom Sadu zato što nismo cepili. Moramo se odcepiti, imamo da imamo novozarsku kinetiku. Ne, I ona bi ne bio prazno. Pa bilo bi prazno, ali bar bi se znao red. Ne pravimo se kulturni nego što pa ne možemo da odemo tamo, jer će nam Bosanci onda ući u kuće. Razumeš, Vojvođani bi bili kulturni, ali se plaše od stalnog dolaska Bosanaca. Da, jasno, jasno. Razumeš, I onda ne možeš. Na taj način mi kulturno nazadujemo zbog Bosanaca. Zbog Bosanaca koji. Inače smo prefinjeni u pičku matu. Inače sedeli bi u bioskopu. A zna se. Zapravo ne ni bioskopu, nego samo u kazalištu. U Srpskom narodnom kazalištu. O, majko Bože, ovej... Bioskop treba cijeniti, a naročito voleti. Zapam Juče sam preslušao novi album Gosta, uz vas sam taj bend otkrio I zavolio, dale, dajem šansu. Ja, ljudi, preslušao sam ga tri puta, ima tri dobre pesme. I to uz na mišiće. Ne mogu onaj Arctic Monkeys, ne mogu onaj zvuk. To mi nije to, razumiješ? Jednostavno, ja volim da band napreduje, ali kao, mislim... Ja mislim samo jednu stvar da ti kažem. Žao mi je, izgubili smo. Postoji određen vremenski period. Možda me vrate. Čekaj da ti kažem. Možda me vrate. Postoji određen period kada band možda ne može autorski da održi kvalitet jer mu
jel da, diktat kuće za koje izdaje traži da izbaci novi album. Ovo je njihov ubedljivo najuspešniji album. Znači, ja vidim, već su prvi su na listi, razbijaju, ovo je njihov najkomercijalniji moment. Tobias, Tobias će sada moći da kupi brod. Tako je, Tobias će konačno moći kupi album, ali, ali razumeš kao je to, but without me. Dobro, da, ali odeš na koncert i lepo kad kaže sad jedna pesma s novog albuma, ti ideš po piće. Čuveno. Tako da onda kako šta se... Vest, kao čuveno, kao, šankiri se pripremaju, ne, šankiri u punoj pripravnosti jer je pevač benda Sabine najavio, a sad naša nova stvar. Svi dolaze kupe piće. Svi dolaze kupe piće. Pa, da, tako ti jebi ga, znaš, ono imaju oni dobar minuli rad. Šta te boli ovo što im je novi album sranje? Znači, ipak Svi je to Ghost i dobri su. Meni, e, meni to nije Ghost, tu je mali problem. Meni, ja sam volao njih zbog tog pozorišta, zbog tog kao zlokobnog. A šta zbog toga nisu? Znaš kak, sad su onako... Da, sad, sad su mali American Psycho, mi svici, jel ta? Da, e, baš to. To, znam šta sad, te sad je pevač postao frajer. A ja hoću da je nakaze i čudovište. Šta više se ne maže? Pa maže se, ali sad je nekako, razumeš, sad je sve to... Šta to će da jebe? Seksi, hoće da jebe. A da, hoće da jebe, da. A ja bi da kolje, razumiješ. Pa ja sam ja pevača koji kolje, a ne koji jebe. To mi se gledalo, jebi ga, što je, to mi se slušalo. A da, koji ćeš pevača koji jebeš, gledaš spotove Tomi Zdravkovića. Znaš da je on, mislim, jednostavno možda nađeš i to. E, Aske su pratili Vajtu na Euroviziji. Kažem vam, ja ljudi da su one plesali. A isto, dobro, mađa, nisu bile kao Lokice, Lokice su bile baš plesna grupa, jebote. Između toga su radile i ovo. A sada, Aske ono... su bile više band, vokalna band? Grupa, imale ploče snima. Lokice, Lokice su imale ono... Kako ti kažem, nisi nemaš ono Lokice, nisi imale pesme svoje, nego su uvijek bile pratiče grupe. Uvijek su bile, a ove su im bile i jedno i drugo, zato sam ti rekao. Da, da. Znači, ne moraš uvijek biti upravo. Evo kako, ko je, pa, kažem ti, ono jednostavno nije dobro, nego poslušaj, što ti kažem, imale pa, su... Pa zašto da poslušaj kad nije tačno? Aske su bile ono kao pratiče grupa, Vajteli su bile band, Lokice, daj mi ono pesmu Lokica. Ili ima pesma Lokica? Ima pesma Lokica od Mire Kosovke. Ja sam Lokica, Lokica, Lokica. Lokica je mene majka rodila. Ne, ovo što to nije point, to ću ti kažem da su učestvovali u tome, da su bila jako, jako je plesna stvar bila važna kod njih. I, da, one su bile... 50-50% no, sa pesmom. Bile su za gledanje. Da, bile su za gledanje, mačice. Ove, radila Cveta na Asu i otišla je kad je Srđan. Znam da u posljednjoj emisiji je rekla da podržava Srkije i da ne može da radi na istom radiju sa dva nova lika i onda se čulo kako tiho kaže, znate, oni su pederi. Živa istina, sećam se kao da je bilo pre 10 godina. Ove, da film ne bi bio flop, mora da zaradi, mora da zaradi više od budžeta mnogo, jer se na osnovni budžet dodaje i budžet za marketing. Pa marketing im ono moraju i... Što film čini da se budžeta skupljim. Da se naplate. Tako je. Ove, ptica umirla peveći dok su majke plakale, a Richard uplitao brkove sa stidnim dlakom. Gogolj je porekom Ukrajinac, jeste. Pa onda ovako, Jansi Jetset će biti vrhunski ako ispoštujete Đuganje u izjivu sahrani, jer sam se ja valjao od smeka. Koja je bila Đuganje? Vidjet ćemo. A čekaj, gdje ima u kuriru? Koji je star? Gdje, gdje, gdje? Ove, naći ćemo. Sad kad znamo šta tražimo, dosta je. Hoćemo vremenske prilike pogledati. Rusi su pristali da se glas plaća u evrima ili dolarima koji do sada. Naravno su pristali zato što je... Krim navodno 15 godina bez statusa. Jako mitarski rat traje, a gasovod stoji i nikoga ne dira. Jer svima, jer svima treba. Ono, pa svima treba, pa da. A da, to tako. Ali to je jednostavno tako, mislim. A to je tako, ali, ali to ništa, je tako. Ali, ne, ali to nije zaista ništa čudno. Nije to ma ne, govorim da čudno. To nije posebnost trgovi. Ovog rata, razumiješ. Ma nije to posebno, govorim to inače. Ratovi su neće, ali je opet, svi ratovi pre toga su bili nekako totalne destrukcije. Ovo je, ovom u stvari, zaista na koje je zbunjujuće. I strašno, i da vidimo, neko te vrati na mesto. Kako nas vreme čeka u 8.31? Pa hajde na 10 stepeni u Subotici, Sombor 10, Novi Sad 12, Renjanin 12, Kikinda 11. Banatski Karlovac 13, Loznica 13, Mitrovica 11, Valjevo 10, ej, čao jebote, 13 stepeni u Beogradu i kiša. Kragujevac 14, Smederska Palanka, ej, za goru temperaturu nisam čuo od ove. Zatim Veliko Gradište 12 i Crni Vrh 8. Svuda je kiša, ili oblačno, da. Ili šoki. Negotin 11, Zlatiboru 9, Sjenici 9, Požega 7, Kraljevo 12, Koponik 2, Kuršumlija 13, Kruševac 16, Ćuprije 11, Niš 12, Leskovac 14, Zaječar 15, Dimitrovgrad 12 i Vranje 13. Šta da vam kažem, cedi se na celom Srbiju, apsolutno, svugde pada, makar malo. Šta nas čeka za naredne dane? U narednih 5 days.
ajde recimo, nedelje me zanima konkretno, što se nešto promenjalo? Ništa, užasno je. Kiša do ponedeljka. Ajde da pokažemo da smo Šveđani, izađite. Da. Kao ali neko je rekao, bit će kišan dan, svratite kod sredice. U nedelju čak neće biti kiš, bit će samo odvratno oblačnost. Tako da... Kišu. E, dobro, pa izaći će svi na izbore. Najbolje bi bilo, neće izaći svi na izbore, mi nikad ne prebacimo 60. Novi Sad prebaci 60, ajde Srbija da prebaci 60. A jebi ga, priča, tu moraš da razgovaraš sa one dvije babe što će za Vučića glasati. Kažem, ono, ali sa svim tim babama što glasuju za Vučića, mi ne prebacimo nikad 60. Šta je to? Šta je u stvari bodybuilding? Alarm! Svakog radnog jutra od 7 do 10 sa Mlađom I Daškom. 8 je časova. Radio Daško I Mlađa. Prvi program. 8.37. Evo nas u drugom satu. Već dobrano, ali nema veze. Vreme je da vidimo kakve su posljednjih dana pre... pre predizborne tišine da baš izgalamimo onako evo, kako ženja, samo mi znamo. Ženja svoju baba Maru ubedio da glasa za Moramo. Nije joj puno trebalo ubeđivanja. Pa kaže ovako, ako hoćeš da pratiš bende Lee Singer nakaza, da ćeš bolje daci Luka za to, ti je pun pogodak. Gledaj, Elizabeta s unucima, ovaj ratic okće da je živa, moja baba bi uletala s monaricom I zauzela krim. Naravno, odmah. Pa kaže ovako, ukrajinske banke oglasili svaki ruski vojnik koji se predaje I preda lično oružanje dobija 1000 evra I boravak u Poljskoj. To je jedna od onih stvari koje se pričaju tako svašta. Pa znam, ali da. Kaže, ih Šveđani, ja odvozila bajke jutro, sneg, kiša, vetar, Šveđani moji. Svaka čast Šveđani, znači svi vi koji pored ove kiše I svega ovog ipak sednete na bicikl I dopičite do posla. Evo, mlađi, imaju I Lokice svoju singlicu sa pesmom. Pesma se zvala Poljušću te, 79. Singlica. Pa znam da im neću, što ne mogu se raspravljati. O, mlađo, ono, dobro, ne mogu ni ja stvarno. Okay. Ako, ti, pa ako ne, su ti isto Aske I Lokice povedi. Pa nisu mi isto, ali su I dosta su slične. Dosta, to sam rekao, pa, ženi nisam igraju, rekao. Da. Ne, nije tačno. Znači, nemoj izmišljati. Ne, ono, ti moraš da pobediš po svakom cenu. Kad je tačno, pa nije tačno, jednostavno. Plesna grupa koja je I pevala, ali je ples bio najvažniji stvar. Ove su pokušale da to isto uredi, nije im išlo, pa su samo nastavile da, da, da džuskaju. Ko? Ali su, Aske? Lokice. Lokice su pokušali isto da budu i band. Prateća grupa tako, Zaka Čovića. I onda su imali Čovića, svoju singlicu jer su želele... Jedno, Maške su imale dva albuma. Naravno, zato što su imale talentovane, talentovanu Viktoriju, koja je tu ipak najtalentovanija od cijele ekipe, realno. A posle je pokušala I Suzana solo karijeru I tako ti kažem. Govorim ti samo da je sličnost između ta dva žanra ja mnogo velika. Eto, to sam te ja da kažem. A ti sada hoćeš da objasniš da to nema nikakve veze, nisi u pravu, ali dobro, eto. Ove su čak I pokušale sad da imaju svoje, da uradi isto to, pa da mogu nezavisno da nastupaju, ali nije tu bilo materijala za to. Tako da, eto, I sad ne znam čemu, zašto se raspravljamo dalje, ono, kod toga, kad, ono, kao što sam ti rekao, je tako, a sad jebi ga, možda ti se ne sviđa. Radio 021, skroz ok, muzika, vozio se taksijem, bio Palpa, Bovi, to je naš drugar Ivan Varnju. Voditelj je teški, no, sa akcijnati još pederski nego Daško I Mlađe. Pa to je Varnju isto. Pa on je još veći peder nego mi ljudi. pa to sve, to, ljudi, sve, pa to sve borabe koji mi, što bi rekao, sve istina. Što bi rekao ovi, Sarma u specijalnom vaspitanju, pa to sve borabe koji mi, tako. Dobri čovjek nam je nadrkan od jutra, sljubite brat, proći će šta god daje, nismo navikli, Daško treba da je nadrkan. Nisam ljudima, šta vam je, sve okej, moramo nekad malo da sukobimo mišljenja. Moram da vam pišem u vezi s jučerašnjim Kenjom po Beer Festu, sve je istina, I za BG Četnički punk, I sve to, ali među bendovima koji nisu isplaćeni je taj strep. Da. Collateral damage. To isto nije u redu. Pa nije u redu. Mislim, nije u redu da, nije u redu da bendovi ne budu isplaćeni. Ko rekao da ne treba da budu isplaćeni, ali, no. Ali još, više nije u redu, još više nije u redu da postoji taj festival. To je najne u redu. Kaže, mlađe, danas te svi nešto prozivaju, kao da je dan za trpanje mlađe, a ne za krvarnje iz ušiju. Da pohvalim epizodu državnog posla od ponedeljka. Ne, odlično. Sada, ako nije on još pisao stvarno. Pisao sam, ja. Čvarko kao Tom Hardy u filmu Lok vrhunski bilo. Sjajno, sjajno. Svađate se dalje boda leva ili desna sisa. Kako mi je dobro bilo, vidio sam najsmešniji tweet na svetu, juče kaže, koja vam je sisa, pita neka devojka, koja vam je sisa manja? Meni obe. Da, dobro, dobro, kako? Dobro, fora. Smeo sam se, jako je dobro. Drugi sat, to je naš sat. Idemo da vidimo ko sve podržao predsjednika, ulazimo u finish kampanje, jer počinje najjadnije, najgluplja stvar na svetu, predizborna tišina.
A zato će večeras na predizbornoj večeras će šta će večeras uraditi? Šta kažu kladionice? Šta će večeras uraditi pre ponoći poslednjim? Ono će izaći opet sa Fausta sa Kejomićem. Ne, obično gostovanje kod Marića sam. Sve smo pogodili. Dolazi. Sve smo pogodili. Ide će da bude, ono, znači, ali nekako je... A sam rekao će biti kod Marića na kraju. Pa da, ali mora, neće biti za kraj ide kaljuga kaljuge, razumeš? Za kraj je ono što je recept koji, naš, ono, koji se ne menja. Meni je muka mlađu što su jebate narativ pristojne Srbije preuzeli na prednjaci. Mada sam uvijek, meni je uvijek nervirao izraz pristojne ljudi i pristojne Srbije. U neku ruku mi je drago što je sad to njihovo, a s druge strane kao jebate koje je to obesmišljavanje pojma pristojnosti. Da, stvarno, bukvalno. Ovaj blic je, znači, no, koliko je ovo jadno jebote. Nekako, zašto je toliko mržnju osjećam prema Blicu? Nekako zato što te ko mržnju ko osjećaš prema, kada bi mogao, prema Mariću. Zato što znaš da mogu bolje, a namjerno prave kaljugu. Kada bi mogao, razumeš, da, zato što znaš da svako od njih tamo, tih novinara, može da napiše bolji tekst, može da se bavi više svojim poslom, a jednostavno mu zvone jaja jer je takva direktiva. E pa tako isto, koji što znaš da Marić može da bude ali dobar novinar, ali odlučio da bude ono smeće i vreća. Eto, to je kako to. Su mi dobri ovi njihovi, ovaj, kao, mislim, ipak su oni, te ljudi koji su spremni da izađu kažu da, ja podržavam, a ne samo da prećute kada i mediji kažu da su podržali, oni su sakupili ovo, to je realno bedno. Pa naravno da je bedno. To je realno bedno. Znaš, kao, pa naravno. Mislim, ovo je bulja. To kao onaj matematič Stojan, zvezda naše matematike. Ti moraš shvatiš da jako puno ljudi je potpuno apolitično, gledaju samo biznis i ništa i drugo ne zanima. To kako funkcioniše država, kako je sve, jedino ukoliko su ugraženi njihovi materijalni ovi, pa da, zove, ova je Jelena Begović isto, statusi, ali kao, onda tu dolazi do promišljanja. Ovako je, znači, uopšte ne gledaju vesti. Ona je prodala dušu đavolu da bi neki naučni projekat prošao. Vjerovatno. A sve je tako. Ko što je Kusta prodao dušu da bi snimio underground? Ko što je ovaj, sve ima tačno moment kad su uključili taksimetar za čega i proračunali su da im dostojanstvo njihovo ono košta toliko. I to je to. Malo tim podrškama i tim mehanizmima kako to ide. Ajde da pričamo koji su celebrity, ovo to je meni zanimljivo. Aj, mislim, četvrtak je, treba malo i da se zabavimo. Da vidimo, velika podrška uz Vučića stali umetnici, sportisti i tako dalje, da vidimo ko je tu sve ovaj, odlučio da izađe iz, ovaj, iz pećine i da se predstavi. Slušajući, da li si dobrovoljno donirao Daško i Mlađarinu za ovaj mjesec? Evo, baš gledam ovaj, koreografiju Lokica za pesmu Istanbul, Konstantinopel iz 1981. Možda moram ti reći da ništa više undrkable u svom životu nisam vidio. Pogledaj ovo kako izgleda. Gledaj. Ples je ono kao... Lepo se ovo igra. Lepo se ovo igra, da vidi ovo, vidi ovo. Znam, meni to se... To je jako, onako... To je jedna stvari koja mi baš... Male 3P, ove, kako se zove, slađen, slađa, razumeš, ono, igraju. Potpuno, meni je jedna od onih stvari koja, malo mi je, da, disco dancing. Pa nije ni disco dancing, je ovo, da, jeste stvari, disco dancing, da, to je taj, Kako gledaš, kako znam, moguće da bilo zabava nekada. Pa da, malo, ono, kad disco crna buja kaže, o, ne, on je penzionisan i Morrison plesač, eto je to, kada onaj dede igra, jako jadno, i ovaj se uhvati za glavu, eto je to. Ovi, ali dobro. Mora kod Marića da vadi fleke. Marić je ona glupača, se iskenjali po studentima, pa sad lopina mora da se opere. Mm-hmm. Pa onda kaže, odlično su kao i 18. pokupili te kao stručne da sakriju Odliće i Martinoviće. Hoće li Marića sirovati ko što ga čuto pre neki dan? Pa onda ovako, u 10 na RTS-u Tadić i Orlić. O, majko Bože, užas. Pa onda ovako, možete vi podjebavati mlađu za izvjesni manjak digitalnih veština, ali znamo ko je u omiljenom radijskom dvojcu scenaristički mogul, a ko je pro bono dizajner koji povremeno reši iz prve rečke. Tako ima moja ekipa, hvala, poslao sam poruku ljudima, pišu iza mene. A to si radi u WC-u? Je, pa šta ću na drugom ovdje radim u WC-u, nisam veđa Kenjao. Između dve pesme, to nikad ne radim. Da. Ima dva mjeseca kako sam počeo ponovo da sviram posle 20 godina i baš je do jaja. To, care, šta cepaš? Bubnjići, gitarići, basići, dalape harmonike, klavijaturići, kao daškići. Da. Ne sviraš klavijature kod Daško ili on 20 godina nisi? 20 godina nisam ponovo. Bio ženjen, 20 godina se opet mora svirati sam.
20 godina čovjek bio sve u redu i sad opet spao da sam svira sa tisom. Nema veze, nema veze. Otišla je, na, e, uz blice dobija tela govore. Jako je dobro što su tela govore zamijenili se mir stabilnost Vučića. Tela govore je malo bulje i malo je abstraktno i malo dela baš i ne govore. I onda se zamijenili... A i rat izbio pa bolje. A i bolje, tako je. Uvijek je bolji strah od motivacije. Zna se kako govni, govnarski narod govana razmišlja. Bolje ga je uvijek zastrašivati i terorisati nego nagrađivati i... Ne bi ga dali, bedna sirotinja. Pa naravno. Znači, A nije tako mislio, 50 godina svi dokaz da ne mora tako da bude. Mi smo odlučili da nam je to ekses, to je u cijeloj našoj istoriji jedinih 50 godina. Ali, da ali opet, znači, ali znači da ipak može. Pa može, znači, ti kažem, da može, nije da, ali neće. Znači, kad se izgrade institucije, kada... E, koje kad se, pa, te neke znači, koje znači, se... E, pa ovo je sprečavanje izgradnje institucije. Znači, ovako, kada ti kaže, kada ti neko ovako pokazuje mape, kretenske lažovske ulupetanje mapa ono izmišljanje što je takvo izmišljanje gluposti neproverivo jednostavno mislim ovo je jedan obični noćni ono noćna mora fact checkera koji treba da crkne ja kome i čemu kome sad neko da sedne nije dale, ali neki istinom da sedne ne, i da ovo analizira kao za čije babe zdravlje zna za čije zato što ne, treba uraditi da otvara biće na kraju da to sve tačno ali to nije to što piše Kako ti kažem, bit će ono, evo vidite, ovdje je otvoren četvrti kilometar autoputa, ovdje je otvoren 11 kilometar autoputa, razumiješ, kako ti kažem, bit će... Njih će sahraniti svaki fact checker, pa, da, dec, ali hoće, čemu, ali, nema, to ne otvara oči nikome, nikome to smo rekli kao, mislim, ako vest ono od juče, mazi, oni su se prepali toliko da je Vulin rekao da će onda tuži, ne znam, mislim, koji šta... Tužit će čoveka koji je ono, koji je ono rekao, da, rekao a njegove navode neće niko proveriti, pa, niko. Sada, pa, pojavila se čak i ona Milena Popović, ona, kako se zove, od Olivera Ivanovića, ona on njegov nemenčan super. Da, da. Ovaj koji često vidim u Frajliju da klopa. Ali ovaj znači ona je sad rekla kao ima u tim navodima. Pazi ona koja je ona u bulji SNS-a do Šiške samo vire. Pazi kad je ona ne znam šta je nju natralo da kaže da to treba proveriti, da je to važan trag koji mora moralo bi da ako postoji ikakva istraga da bi to moralo da se proveri. Pazi kad je ona to rekla. Pa možda zato što je ništa. Volala tog čovjeka. Pa moguće rekla. Da ga je stvarno volala, da. A, ja. Ali ovaj kako drugo može biti. Hoću ti kažem da je ovaj situacija je sljedeća. Imali smo juče stigli juče Orlića sa Đakom jebote. Ne. Matori, znači šta? Pa ne, akcija obesmišljavanja svega, to je ono što pričali, oni šta god da se desi. Ma Orlić je zločisto, mislim, to je. Šta god krene da se radi, razumeš? Oni ga zapuše, oni bace tonu besmisla preko toga. Juče Orlić sazvao vanrednu konferenciju, znači otkrio je dva Đaka lažnih poziva viška koje opozicija štampa. To što oni rade, razumiješ, ono došli smo rekli da vi to radite, pa da, pa da. To radi opozicija, ubacuje ljudima u sandučić. To je taj, to je taj. To je više od toga, to je najcenije, znaš, ima black propaganda, e, ovo je gore od black propagande, ovo je... Nije, ovo je maturi napad na, ono, ubučiš svoje vojnike u neprijateljske. To je, i to je napad na radio stanicu. Mislim da to nema paralelu u istoriji, zato što u istoriji su ljudi radili takve stvari, ali... Ali ovako temeljno, a nego nije bilo smišljavanje svega da. Još nije viđeno. Ovo je stvarno novo. Ovo je to je ja ne znam, mislim, ja smatram da je to ruska škola i da je to ruski izum, ali to, do te mere ubaciti besmisao u nešto da ni da jednostavno više da, ne da nije moguće ne da nije moguće da nije moguće otkriti istinu, nego da više ne želiš da znaš to istinu. To je osnovno. Ne možeš, nije, kažeš, to je ceo smisao. Moj organizam, moj kognitivni aparat, u laž, nego da ne verujete ni u šta više. Ni u šta više. Pa to nije smisao da poveriš u laž, nego da te više ne zanimaš. On će ovim sprečiti neke ljude, ta vreća bi trebala, taj džak bi trebao da natera čovjeka koji bi možda mogao izlaziti da kaže, ma zajebi se to ne izlazi. Ne, razumeš, se eto za to služi. Naravno, cela kampanja SNS-a je bila da se njihovi poslušnici koji su plaćeni i posrani i disciplinovano podsete šta im je zadatak u nedelju, a da ostali popizde i odustanu. Zato molim vas, ono, znači, izađite na izbore i ubedite još dvoje. Ovo ubedite još dvoje, znam da svi koji nas slušate će izaći na izbore, ali molim vas, ubedite još dvoje. Samo recite izađite na izbore, nemojte da kažete za sada glasio. Izađite na izbore, jer svi ljudi koji izađu na izbore, mimo onog što su oni izvukli na birališta, nije glas za njih. Tako je. I to je uvek dobro. Što veće, znate da ni jednoj vlasti nikada ne odgovara veća izlaznost. I ono što, to juče sa Đakovima, znači, jeste vidio ono juče bludačko, ali su najbolji što on sve, znaš, sve će to psihopata da porekne, da kaže da kampanje ni nema, da je on skroma, da se ni ne bavi time, da se on bavi državničkim poslovima. Ljudi su juče bili oni govori automat sa 011-3691, znači, juče upućeno preko 2 miliona poziva ljudima da slušaju Vučića u snimljenu poruku.
Razumeš? Nisi to video? Ne. Znači ima automat, ima broj. Zove ti i krene samo uči snimljenje da ti priča. Zvali su preko 2 miliona ljudi juče. I okrenuto s tog broja. Znači to je ono kao što... Čekaj, s druge strane, snime na poruku, zove ti broj, ti kažeš halo i kreće uči ti priča snimljenje. To je kampanja. Znam, ali to je antikampanja. Ne, to mi mislimo, bre. Ali verovatno, ja to isto mislim. Mislim, to jeste, to služi da ubediš neke koje nisu ubeđeni. Ali si vidio čunu Brnabićku kako pušta ovaj, onim nekim babama kao Vučića na speakerfon. Kao slučajno došlo kod njih. Čekaj da pozovem šefa i onda on kao zove, e, stavi me kao na speakerfon. E, kao da vam se zahvalim, a babe u transu, ono, znači da mogu da vlažile bi, pošto ne mogu, ono. I onda, ono, znači ti to ne možeš da veruješ, to tudi u kereveljenje, keževene, o, zdravo, predsjedniče, sve ono, sve onako ni, ne tetke iz domaćih serija, onako. Da, e, a na to sve ide i Radmila Savićević. Teške, da. Žarke. Na to sve ide i podrška poznatih. Evo podrška poznatih. Uz Vučića stali. Sportisti, umetnici, naučnici, pevači, akademci. Među njima i su Nikola Jokić, Bobi Marjanović, Radmila Živković. Radmila Živković? Glumica? Pa ono je SPS. Da, Radmila Živković. Da, dobro. Sad ja imam, u mom piše ovako. Tako sam, jes bila jebozovna, ali sad više nije. Evo, Saša Matić kaže, ne vidim bolje kandidata. Da, dobro, sjajno. Vladimir Kanjuh, Ljubiša Rakić, Bela Balin, Svetislav Božić, Jovan Hadži Đokić, to su akademici. Znam to, a tu su Nikola Jokić, mm-hmm. Bobi Marjanić, Vasilije Vasamićić, Željko Rebrača, mm-hmm. Ceca Kitić, Moka Slavnić, među poznatima su. Moka Kitić. Aca Lukas, Oliver Mandić, Saša Matić. Od naučnika Stojan Radenović, naš najcitiraniji matematičar. Divno, to mi doktorka Danica Brujić smeće. Doktorka Marija Zraković, ne znam koja, verujem, to je Marija Zraković, ona zla baba, ona je gradska bolnica, tako ona. Vjerovatno. Ono što se zaključio u varioli, ne da nikom lekove. Ču, kako sam se zaključio, Jelena Begović, tu su i Jadranka Jovanović, Jovan Koluđi i košarkaš Marko Kešelj. Da, da, da. Znači, svi vi do jednog ste govna, svi do jednog i boli me dupe za, sve, za sav vaš ono, minuli rad i vaše. Znači, vi ste govna, da znate. I ovaj, drugo, ako se dovodi u pitanje njihov, ovaj, kako da nazovem, kao verodostojnost njihove podrške. Da. Kao, oni su to radili sad čitam na novi tekst. Kao, to je rađeno tako što niko njih kao nije pitao, nego su samo jednostavno iz kao tima iz propagandne mašinerije Aleksandra Vučića je medijima dostavljeno da ti ljudi ove, kako se zove podržavaju Vučića. I niko nije opovrgao. Mm-hmm. Dakle, što se mene tiče, oni su podržali Vučića. Mislim, nemoj se pravimo blesavi. Mm-hmm. Ako ti, na primjer, znaš da neko u medijima objavio, u bilo gde da se pojavilo da sam ja podržao Vučića. Pa da. Mislim, ne bi spavao dok ne bude svakom posljednjem čoveku na svetu jasno da ja to nisam uradio. Da. Znači, tako da, ovdje, ovo je ta varijanta, kako ti kažem, imaš ove koji su zaista imenom, prezimenom i izjavom podržali Vučića, to su Mrsomud, taj ti Danica Grujičić, taj Kulundžić, znači to imaš te likove koji se već prelive ovaj, Lukas. E sad, za ove sportiste što smo moći da pričamo, Jokić i slične, oni verovatno nisu izjavili ništa. Ali su bili u fazonu, vi napišite da se slažem, a ja neću negirati. Da, da, što da, je isto podrška. Znači, ako mediji napišu, Vučić je podržao naš košarkaški as Nikola Jokić. I Nikola Jokić na to prećuti, on je podržao Vučića. Da, ja moram da se pravimo da. Blesevi. Jel tako? Da, može, onda da, hoće. Pa Bože, on je moćan. Onda mu je stalo do toga da, ne, da se zna da on nije podržao Vučića, on bi nam svima stavio do znanja da nije podržao Vučića. Da, da. A to što ti kažem, znaš, ti sad misliš zašto je to uradio. Ja ti dalje, ljudi neki su nam slali poruke koji se kao duže malo prate njega. Ja mislim da su oni porodično prvo radikali, a sad naprednjaci. Stvarno to mislim. Znači, u njegovom slučaju, ne mislim, kažem ti, ne mislim da su oni... Mislim, naravno da štite svoje financijske interese, to je jasno, oni su prebogati, kao i Đoković. Ali mislim da nije samo to. Kako ti kažem, mislim da kod njih ima više toga, ono kao, daš da ih pitaš za koga bi glasao, da bi on to uradio svakako, da on ide i ono kao, to je njegova ideologija. Kao pre je, znaš, kao... Ja mislim da roditelji imaju ideologiju, mislim da on lično nema ideologiju uopšte. Pa, možda ideolo... nema jer je pod jedan klinac i pod dva nije stigao se baviti jer ceo život u inostranstvu. Ali je dovoljno, kako ti kažem, dovoljno je... Ali da, sve. Dovoljno to nečasno, mm-hmm. Dovoljno je nečasno u svakom smislu. A to što kažeš, recimo, kada ga uporediš sa Ivanom Španovićem, Ivan Španović je ono oportunistkinja. Za nju verujem isto da... Za nju verujem da lično nije Vučić drago, ono kao, na primjer. Mm-hmm. Ali ono je tu da podrži. Na svim izborima je podržao, ne znam, ali na ovim sada. Španovićka. Ili na ovim izborima podržala. Ja nešto nisam pravo ti kažem u video. Mm-hmm. Podržala ih je na prethodnim predsjedničkim i na prethodnim parlamentarnim. A sad na ovim je pravo ti kažem nisam uopšte video. Vidim da je u nekom dvoranskom prvenstvu osvojila neku medalju. Mislim, ja to ne pratim, ali nisam postao. To je, na primjer, bila dobra prilika da iskaže podršku, pa nije. Mm-hmm. Tako da moguće da je ove izbore presedala. Kažem ti, kad si već bogat i moćan i ostvaren, ono, znaš, što neko reče čovječe,
41. i 2. je bilo poznatih ljudi koji nisu potpisali apel srpskom narodu. Mm-hmm. I zato mi nikad neće stajati to tipa morao je bio ucenjen. Da. Nije bio ucenjen, hteo je da mu ne bude ni malo, znači kad mi kaže morao je, šta je morao? Morao je da mu se ne okruni njegov ogromni imetak, je li to morao? Morao je. Znači kad kaže, pogledajte spisak ljudi koji su potpisali apel srpskom narodu kad je to od njih tražila Hitlerov, prohitlerovska vlada u ovoj zemlji, a pogledajte i spisak ljudi koji nisu potpisali, koji su našli način da jednostavno nestave svoju podršku. Nisu ni svi to bili jednako hrabri. Neko je pobegao od potpisa kao Ivo Andrić. Mm-hmm. Što je bolje nego da je potpisao? Ivo Andrić je pobegao od potpisa. On je nekakav hrabar čovjek koji je rekao neću. Nego zabegao u banju, ja bih kad se potpisivalo. I to, je carski, i to je bolje, naravno, izbjegao. To je bolje, to je carski. Pa mislim, kako ti kažem, jeste... Naoružujemo se i bežimo. Hrabrije je reći neću, to, je, to zvoni. Je, biga, to zvoni, to može, mogu da te ubiju za to. Naravno, to, kažem, život. To zvoni, to, je, to, to ostaje da. Kao jako. Da. Ono. Ali kao ne moraju svi da budu ono, znaš, to kao, pucajte, ja i sad držim čas. Nego i ja kažem i to kao kad ti tražiš da potpišeš ti se skloniš i to je i time si izrazio stavite kakav stav si izrazio kažem ono nek svako uradi ono što može ne mora niko da bude junak preko svojih mogućnosti ali ovo kao ovo smrdenje tipa oni mi ćemo napisati da si potpisao ti se nemoj ono a ti probaj da negiraš da i onda kao kad to uradiš tako da što se tiče to kao ma nisu oni dali podršku to su mediji samo tako napisali ako ne negiraju i ne opovrgnu podržavaju Vučića ne bi se zajebao to je ja mislim potpuno logično. Evo gledam koji još na listi. Pa to je to. Jel imaš neki, da ima neko da te zaprepasti? Vidim samo da srpski genije iz Kragovica, Vladimir Cmiljanović dolazi direkt iz Švajcarske da glasa za Vučića. To sam ja vidio. Srpski genije iz... Kragovica. Iz oblasti Kragovica. Iz oblasti Kragovica. Da on je najveći genije iz oblasti Kragovica. On jedini bolje od Vučića zna sva, sve toponime u okolini Kragovica. Čak je pobedio Vučića na takmičenju u znanju malih mesta. I da ga ne bi ubili zbog toga mora da podrži Vučića. Mora da Sad ti bolje znaš klokotnicu kod čega. Tako da znajte, svi vi veličine u svojim oblastima, najbolji violinisti, dosta matematičari, naučnici. Dosta prepoznavanja rezultata, pa onda idemo ovako. Naučnici, svi vi, kako da vam kažem, velikani Sekulić, u svojim oblastima. Milica Pavlović, Ivana Stamenković, Cindy, gospode, bože, ali da neko se nje sve... Jesi ti vidio što sam te poslao? Šta? Svi što je Čeda Čvorak došao da iznenadi pevačicu, pa pevačica izašla iz emisije. Da. To mi je najbolje na svetu kad ga je video. Walkout. Kao znam, stage the walkout. Kao pa lepo smo se razli. Možeš misli koji šta... Šta je te uradio? Ne, znaš ti kakvu bedu on njoj davao za na tim nastupima? Šta je konkretno uradio? Pa i to isto, ko zna, da. Ej, ovej... Pokazivaju Čvorka. Da, tako da sumiramo. Svi vi koji ste podržali ovo, ovo je sram sve da vas bude, bedni ste, svi vaši uspesi u vašim ogromnim, kako se vaša ogromna dostignuća u vašim disciplinama pade u vodu, sram da vas bude sve što ste podržali ovako nešto i zauvek ćete ostati smeći. Eto. Slušajte najbolji srbijanski jutarnji program za cijelu obitelj u Hrvatskoj. Moje ime je Domagoj Mirko. Moje ime je Domagoj Mislav. Vi pratite Daško i Mlađu. Vi pratite Daško i Mlađu. Summer Wild. Summer Wild. Da. Ovo su bili Nancy Sinatra i Lee Hazelwood s njihovog divnog albuma Nancy and Lee. Malo vas plaćamo koliko god da vas plaćamo odnosno na teret koji nam skidate svakog jutra. Ah, hvala. Čekaj, još da imam još pohvala. Bravo, momci, vaši govori borba su za svaku pohvalu, svaka vam čast. Veliko hvala za emisiju gdje nema milosti za govne ljige i gnjide. Bez namjera da branim Jokića, samo objektivno da se komentariše. Dečko se ne bavi, niti razmišlja u Srbiji, trenira, ima porodicu među najboljima i ikada. Ne prati domaće medije, ima košarkaški klub i tamo klinici imaju super uslove. Opremu do graničnog sportiste po meni dovoljno. Rekao sam što sam rekao. Tako da ja mogu da, pa ja mislim da to je jako važno. Znači to što on uradi u toj maloj sredini svoje, to isto dosta važno. Ali kažem ti opet treba to staviti na kantar pa izmeriti. A gledam sad gledam ovo. Sve nisu nama jednostavno, šta je Vučić poturio? Razmišljamo o glavnom narativu ovih stvari. Znači, autoput Miloš Veliki stalno svuda stavio, to je ono kao znači, staviti stvar. To sranje koje, kao, šta god ti pričaš, oni ti pokažu autoput ili deonicu pruge. Da. I kao to, ili nešto tako. I onda kao, te limene fabrike na livadama, autoputevi, i to kao, to vam je zamena za demokratiju i državnost. Tako je, to vam je zamena je. Za društvo i državu. Za slobodu. Ne može kao mi niste ne. Za jedno i drugo. Ako hoćete vam izgradim 1000, ako hoćete vam izgradim 100 km autoputa, nemojte mi tražiti demokratiju. A znaš zašto ne može to da traži?
zašto uslovi pod kojima je on dobio sve te pare su takvi? Mora da, ne sme da bude demokrata. Ne može da bude demokrata. Zašto je ovo? Ako uzmeš kineske pare, moraš da se boriš protiv demokrata. Ako si uzeo kineske pare, ako si od boraca protiv demokratije uzeo pare, ne možeš s tim parama da praviš demokratiju upravo, na drugom kraju sveta. Najbolji dokaz je cena Fruškogorskog tunela. Koridora, to ti je najbolji. Tri put više si platio, uzeo si, uzeo si od korumpiranih gadova da podmidiš i svoju korupciju i njihovu korupciju i da na za trećinu para zapravo izgradiš to sve, ali pazi, oni su, kad bi morao da biram, da sad da mi neko kaže ovako, imaš da pritisneš dugme 1, dugme 2, na jednom je demokratske institucije ili to kao novi putevi. Da. Mislim, demokratske institucije dovode do puteva. Putevi su samo putevi koji će isto tako propasti jer su koruti. Znači, ti kad napraviš ove autoputeve i ne izgledaš demokratske institucije da stoje uslovno rečeno iza tih puteva, ti nisi napravio ništa. Ovo je jedan veliki koruptivni projekat koji će jednostavno da crkne. To je cirkon. Mogu oni da naprave. To su većito cirkoni. Mogu oni da izliju ono asfalta po livadi. To je ono što oni rade. I da urade. I mislim, vidi se, to je stvarno, to je kvalitet tih puteva je takav kakav je. Ono. I oni su to napravili. To je sve zapravo, ti kada praviš nešto, ne da bi to imalo svrhu koju treba da ima, nego kada praviš nešto da bi na tome zaradio od koruptivnih radnji oko toga. To onda tako izgleda. To je mala Rusija, to je gomila nekolicina oligarha koji drže pozicije onda i onda sve podijelili. Pa da, mislim i onda... ti rekao juče, da, juče vidim na Galensovom gradilištu. Znači, na Galensovom gradilištu vidim grupu radnika, jebate, od toga, sad da li su oni, sad ne mogu da tvrdim da su oni tu svi bili, ali uglavnom među radnicima je bilo, svi su bili u radničkim modelima. Mm-hmm. Bilo četiri lika u plavim SNS prslucima. Sad da li su, ali su imali isto šlemove. Sad da li je, jebate, da li je Galens i SNS toliko jedno da je to već stvarno oni rade tamo u SNS prslucima. Uglavnom, koliko sam uspio da vidim... Moguće da imaju predizborne prsluke, da ih... Znaš koji, su Galens i SNS baš toliko jedno. Su baš toliko srasli da je to već ono kao tipa... Ja mislim da da. Zato što, onom što sam vidio, i sad taj lik je tamo nešto, oni su bili... Ja ne znam taj kapital će dale biti ja sa sljedećim vlasti da se desi isto tako blizak. Kako? Ali, to hoću ti objasniti. Ali mlađo, mislim, stvarno, ne možemo reći, pa nije bilo des. Neće ono, biti, sljedeće kad se desi. Vetrovke pa nije niko stvorio, oni su sad stvorio, ovo je novo, ovo je hibrid, nije bilo hibrid isto, zla. Nije bilo to je hibrid isto, zla. Nije bilo isto, nije bilo isto, sad će preći, jer su prebogati. Ne znam kako ti objasnim, ti ljudi su toliko... prebogati toliko da mi njima ne možemo zapravo uzeti vlast, oni su kupili sve. Tako je. I znači ovo jedino može da reši zapravo revoluciju, u kojoj će biti veliko desiti, tako diskontinuiteta sa, jer su oni su legalno kupili sve što ne smije da se prodaje. Da. I kad su to već uradili, znaš, ali kažem ti ono kada vidiš... Govorim ti da ja ne govorim da bili, nije bilo isto, znači sve znamo kako je bilo bolje smo živjeli pre 2012. Bolje smo živjeli. Ma ima si slobodu govora, bre, za početak. Bolje smo živjeli u svakom smislu, u svakom smislu smo bolje živjeli. Znači, bolje smo živjeli. Život je bio bolji u ovoj zemlji pre ove strahovlade. Da. I to nije samo zbog toga što su ono kao manje tukli i zatvarali. Ja tako pamtim i najbolji deo tog života i koje su godine bile i tačno znam koji je period bio kada. Ja ne mogu da vam to ljudima treba objašnjavati. Ok, postoje ljudi koji nikad nisu dobro živjeli. Ako nikad nisi dobro živio, onda bar uzmi onaj deo da te manje tuku i zatvaraju. Nema, to je nihilizam, njega ni teško. To, znaš, kako ti je uvijek bilo, ako ti je ekonomski uvijek bilo teško. Ako ti je ekonomski, ako naš, ako ne postoji, ako nema scenarija u kome tebi dobro ekonomski, onda bar izaberi scenariju u kom si isto tako siromašan kao što bi bio uvijek, ali te to ne tukuju i ne zatvaraju. I ne pravite budalu. Ja i ne mislim, ponižavaju. Sam mislim da su bogatstvo koje ti ljudi sad trenutno su nagruvali, Taško, ja ne mogu to da razumijem. Ja ne mogu da razumijem da je cena kvadrata na fucking detelinari 2000 evra. A da li to nije stan za prodaju narodu, razumeš? Pa znaš čega je opet ne, znam, to je stan za pranje novca. Znam, ali ono ne mogu zato, da shvatiti. Zato tim zgradama niko ne živi koji je napravio. Pa da, ali to nije normal, ništa to nije normal. A kako da bude normal, mlađo, mi smo pravnica novca za južnoameričke narkokartele, ono. Šta smo mi drugo nego to? Znam, a kako onda nisi naš... To smo mi, to je naš kao ekonomski razvoj. Koga vi zajebavate, bre? Ljudi su ono koji Trećina građana je na granici siromaštva, a ne znam koliko, 2 milijuna ljudi je ispod granice ja siromaštva. Ja mislim da ti ljudi imaju 900 para. 900.000 ljudi ja je ispod granice siromaštva. Sad ispravim, ali ja stvarno mislim da ti ljudi imaju toliko para da ih zakopavaju u rupe na svojim monogradilištima. Jebeš mi se ono, da što da donose pare na ovim... Da, kao Escobar. Na paletama i onda ih zakopaju. Ono, ja nema, znaš, ne znam stvarno, možda, da ne razumijem drugačije, kako je moguće se toliko gradi da se tako malo proda? To je jednostavno... Ono, proda se to, ali to nije... Prodaju se ti svi stanovi. Oni su svi prodani. Ja sad ne znam, gledam ono kao to što Galens gradi. Galens ne zabada Ašov u zemlju dok nije prodao sve stanove na tom mjestu. Ali to nije kupio... Kako proda za 2000? Ko kupi?
Pa za 3000. Kupi ono kao to je pranje novca. Znači kupi lik da da ono isti taj ko gradi ga I kupi. Da, da u stvari da on stvari kupio od tog. On on vodi prve novce legalne to. On je za kad se stanovi kupuju za keš, to nije normalno. To nije normalno, kad se stanovi kupuju za keš. Zašto se kupuju za keš? Jer je to prljav keš. Od narko novca. Da, da, da. Od raznih svinjarija koje mi prave. Ne zaboravi da naša država, svi naši voti, vodeći partijski gadovi su tili narko ili dileri oružja. Za te neke prljave sukobe po svetu u pizdi materi. To, to ti je naša zemlja, to je naša zemlja. Da. To je naša ta priča o našem napretku. To što imaš, to što kruži para u našoj zemlji, to kruži kriminale sive zone. To je sve, mi sve što imamo u ovoj zemlji da nekako se servisira rad ove države, to je što ljudi dobro, koji su dali, nama vratni... Nešto se igrom slučaja dogodilo, taj a, IT uvijek. Se dogodio. A dogodio se IT. Taj nije da. Ono... To... Ali IT je reketiran. Jeste, on je reketiran. Sigurno, da. Znači oni nešto ali zaista... nezavistan u odnosu na IT je jedan veliki outsourcing odnos. Da, znači u najvećoj meri smo mi ono shit workeri za, za zapadne kompanije u, u velikoj meri. Imamo mi autohtoni IT sektor koji jeste profitabilan i jeste da kažeš inovatorski imamo. Ali to je ogrom, to je značajno manji deo. Mnogo manji deo, da tako kažem. I sad ti imaš tu varijantu da jednostavno naša, mađu, naša cela privreda je kriminalna. To što mi to je pogledaj kad dođe neki strani investitor, to je sve ovdje dok traje subvencije. Sve. Da. Zapravo ta velika lova. Zašto SNS drži državu? Zašto to je jedna velika reketaška kompanija piramidalna šema u kojoj su uključeni ljudi koji ozbiljno krše zakon po cijelom svetu. I sa tim novcem koji poharaju širom sveta ga ovdje uteraju legalne tokove. Tako da mislim, realno ovdje, ovdje treba, ovdje, ovdje mora politička promjena. Ali zbog, čisto zbog očuvanja zdravog razuma. Ali ono što je zapravo važno je da što neko kaže vi niste ni svesni čega su oni sve vlasnici I to samo po Novom Sadu. Pa da, pa da. Znaš, ljudi bliski Aleksandru Vučiću, zato je to zlo. Ja tako stalno nailazim prolazeći kroz Novi Sad okolinu, vidiš tako neke napuštene ambare, neki bivših preduzeća I tako da, to je sve u vlasništvu nekog od od ekipe, razumeš? Da. Znaš, ono neke velike po ono prostranstva za zaparloženih vinograda, to je isto kupio neko, kad je kupio neku firmu, to je uzeo neke peconi, protopio sve to. Da, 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 ono, ne, to, to, pitanje... to sjebavanje bilo čega po otkupljivanju, mislim. Da, da, to je ono, ma nije to, to je već I sjebano, ti čak ljudi vjerojatno nisu ni učestvali u direktnom sjebavanju tome, to je već druga generacija ti koji su da, kupili, da, da, razumeš to, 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 to je ono što pričamo, što ljudi veruju da privatizacija počela posle Miloševića. To ne možeš ti, Vučić je to ubedio ljude, znači taj, to je taj ono, meni je taj deo, taj kao, taj kako da to objasnim, to Vučićevo kvazi levičarsko. To je tipa ono kao zla privatizacija posle 2000. Znaš, da je ono kao, to je meni... I kao kad su ljudi u to poverovali, I to ljudi koji su I stariji od mene, 10 godina, znaju dobro kako je to izgledalo. Ne, ne možeš, ne možeš jednostavno, to je kako se dobro uklopio taj fatalistički narativ. To je ta ruska škola ne, na kojoj se tako dobro ali prima. Ali sipa ga, dale, svaki sipa dan, moram što ti kažem. Znaš, nije to... Sve, to, sve, to, znaš, nije, to koliko se veruje u to... Toliko I za 5 godina bi to sve moglo da se promeni. Da. Za 5 godina bi moglo da se promeni ne iz korena, ali značajno. Ako bi se samo, ove, ako bi krenulo, pa zaista bi postojala želja I ako bi se krenulo hrabro da se grade institucije I da se promene nekoliko osnovnih stvari. A nekoliko osnovnih stvari je da se promeni vlast, da se skloni veronauka iz škole, da se, to su dve stvari koje prve, da se promeni cijela garnitura svega, vojska, policija, sudije. Ti kapiš da je sve... neophodna protektorat strane pa, vojne sile. Vjerovatno, da. Razumeš? Da. To da je 99. Ušlo se kopnenom vojskom I da je 10 godina stavljen moratorijum na politički život, osim pod kontrolom ono Brisela, razumeš da se iskoreni, da se prvo iskoreni ubilački aparat koji oni imaju, da se tih 200.000 ljudi razoruža, da se na bilo koji način spreči njihova da. Mogućnost da, da seju teror I strah, da. Da se zabrani rad svim partijama iz 90-ih koje su bile u bilo kom momentu, u bilo kom stepenu vlasti. To je moglo se uraditi samo da su I 99. Upali vojskom I rekli vi ste sada teritorija bez suvereniteta, imate teritoriju koliko imate, ali nemate suverenitet na narednih 10 godina, sam politički život će biti pod kontrolom međunarodne zajednice, tako je moglo. Pošto to nije uređeno, oni su ponovo jednostavno se pregrupisali, ništa nije, njihov ubilački potencijal nije rasklopljen. Njihov ubilački potencijal je ono što im je donalo finansijsku moć, jednostavno ti ljudi su otimači. To su obično juče smo I pominjali. Ja. Sva to je, ekonomska to je jedan zelenaški zapravo sva ekonomska sistem. Moć u našoj zemlji u rukama psihopata I ljudi koji su jednostavno čovjek koji može da zakolje čovjeka I uzme mu 100 evra je osnova naše financijske ono konstrukcije. Sutra idem na razgovor neku pekaru. Pekara od pola šest radi, jebem ti pola šest bogova. Alarm sa mlađim I Daškom.
9 je časova. Radio Taško i Mlađa. Prvi program. Vidjet ćeš, da li, bit će dobro to četvrtak. Daško biće, firma Dalens. Biće to kvalitetan četvrtak, kao što sam ti rekao. Razgrni ima tu dobrog PGP-a. Nije lepo što si rekao ovo za kopnu invaziju na sobstvenu zemlju. Znam da nije lepo, ali bi bilo bolje svima nama. Ove, promjena iz korena, opa, promovišemo glavni moto u jedinoj opoziciji, Mlađo Đilase. Mlađo Đilase, Srbije uz tebe. Pa nije nego pričamo, je. Ovo je više mi naš razgovor. Nisam znao da to slogan. Nisam znao da to slogan. Da, nisam to ni ja znao. Pa onda ovako 2014. nama ponudili zamenu nekretnine u kojoj smo dobili dobru kvadraturu u zamenu za kuću, tako je velik broj njihovih stanova u početku prodat. To sam baš htio da kažem, kada se radi to, otkupljeno to kao imaš kuću, pa treba da je ovaj, ne znam, sruši to na prostoru jednog privatnog da. Placa se mm-hmm. zida zgrada. Mm-hmm. Oni daju nenormalne, ali nenormalne ustupke ljudima. Znači ja sad sam čuo da su ljudi tamo negdje na Saleci dobili za jedno, znači na njihovom imanju će da. Biti stambena zgrada, dobili su 5 stanova i 270.000 evra. A zidaće se 10 uspratnice. 5 stanova od oko 60 kvadrata i 270.000 evra. Mislim, kako, to će svako će dati. To razumem, to da, mi je jasno. Da, mislim, da. Umjesto ono nekakve kuće trošne na Saleci. Da. A s druge strane, ali često se desi da onda ti ljudi, ako se pošto ostaju bez mesta za život, živeći u nekom od tih stanova, pretpostavljam, onda kao dugo čekaju prve komšije. Ima, gradi se, od sve te gradnje koje se pravi, pravi se i nešto za ljude. Znači, pravi se i nešto da se proda i to možeš da vidiš po cijeni kvadrata. Kad vidiš nenormalno skup kvadrat, to bukvalno služi da odbije kupce. Znaš, ono, kada vidiš nove detaljine... Ali njima jeste cilj da prodaju to dalje. Kapital ne funkcioniše mađu, tako. Nije im cilj da prodaju kada treba da peru nove, tepno treba da ostane kod njih. Razumeš? Treba da bolje im je da izdaju te, kao i što je poskupio građevinski materijal, oni vole da prave velike građevinske fakture. Tu uđenje prljavog novca u legalan toko. Za sve za što imaš račun je legalan novac. Legalan, da. To je fora, razumeš. Ove, teže, ljudi misle da žive bolje. Ja igram futbol sa motačima kablova i oni su zadovoljni. Ako su zadovoljni, ško, mislim, kako ti kažem, sreća je relativna stvar. Ne možeš ti nigde ono... Mislim, možda, znaš, ako neko stvarno misli da mu je dobro, onda njemu je valjda i dobro. Ne možemo mi da kažemo da ovaj, kako se zove, da on nije u pravu. To je subjektivna stvar. Kao što sam ja duboko nesrećan u ovoj zemlji i navedem razloge za to, on kaže ja sam srećan jer to. Ne mogu ništa protiv toga. Ne mogu ja njemu sad da nameće moje uzuse po kojima će on biti srećan. Razumeš? Mm. Pa onda... odbiti takvu ponudu je nevjerovatno. Gluplje od toga je samo recimo si odbijati sagrada MTS repetitor na placu u Irigu, na primjer. najgore sam živeo kad je ovdje bilo dobro, ali bio sam džanki. Čim sam postao funkcionalni džanki, postalo mi je bolje, ali se poklopilo s Vučićem. Kako bi mi tek bilo dobro da sam bio funkcionalni džanki tada? E, živote! E pa to je ono, znaš, to je jedna od logičkih pogreški koju ljudi pravi. Dobro, znaš, kada misle da je koincidencija uzrok. Bolje pređi buš funkcionalni alkos. Imaš ono correlation is not a causation. Da. To je jedna od logičkih greški koju ljudi pravi. Tipa, uvek, ne znam, dva puta kada sam dobio 5 iz matematike bio četvrtak. Dakle, ja sam zbog toga što je četvrtak dobio 5 iz matematike. Da, da, da. Znaš, kada obučem zelenu trenerku ne pada kiša. Kad pojedim pečeno jaje dobijem peticu u školi. Pa, sam ja to, pa naravno, a to je, znaš, to je ono, correlation is not a causation. Da, da, da. To je to. Pa ti se onda preseli u neku drugu zemlju, to je najbolji odgovor za sve te, kada ti ono, kada ti ljudi koji sede u blatu i uživaju zato što je to srpsko blato, kad ti kažu na tvoje, pa mi sedite u blatu. Može to kaže čovjek kome je dobro isto. Pa nemoj to zaboraviti. Ne, pa njima je dobro. Oni, znaš da je glavni, ljudi kojima je dobro ima. Dobro je sarkastično. Da, ovaj sarkastično. Da. Ali ti kažu da to kada ti hoćeš, kad hoćeš nešto da menjaš, kažeš u ovoj zemlji ne valja nešto. Da, da, da. Oni ti kažu idi negdje gdje ti je dobro. Da, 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 nemoj da menjaš. Nemoj da menjaš, nego idi gdje ti je dobro. To je to. Nismo mi za džabe najveći konzumenti alkohola i sedativa, naravno da smo srećni. Tako je, tako je. Pa sad ćemo da vidimo, jao ljudi, ajmo jednu stvar, mm-hmm. pa onda krvarenje, mm-hmm. pa onda jet set. Ajde, znaš koja će to jedna stvar biti? Koja će to bude jedna stvar, kaži mi. Ću skloniti, neće biti ni džingla, nego odmah ide ta pesma. Novi je taj isti. Ću prepoznati po rifu. Novi je taj isti. A onda on kreće sa vokalom. Novi je taj isti rap, slušajte. A prepoznat, po čemu sam više prepoznat? Po ovom šuštanju. Za koji sam mislio da vam ne radi mikrofon. Ne, sve u redu. Novija Tasty, genijalna pesma, veliki hit, kako smo i sami otkrili, a i vi sa nama,
i često ćemo je vraćati na naše playliste. Kaže koliko je dobro ljudima. Jeste, to je stvarno najbolja stvar da jeste u jako dugo godinu. Odlična stvar. Baš sam oduševljen. Pogotovo što mislim ne zvuči mi. Zvuči mi stvari kao kažem ti, rekao sam ti našta. Pa meni Grbović bilo dobro jako. Ja sam voleo i taj. Ali ovo mi je jeste. Dobro, ova stvar, ova stvar je najveći hit. Al ova je najbolja. Ova stvar je mnogo veća. To ti je ova je najbolja. Pravo si, najbolja mi je u poslednjih dana. Tako je, tako je. Ove, a sad, mislim, lepšeg šlagvorta od jadan sam ja za ovo što treba da čujete sada. Ne može biti. Ne. Mislim, uradit ćemo ono isto što vam je uradio Ognjen Amidžić pre neki dan. Mislim, ja sam ga prvo prozivao kako to nije lepo, a sad radi sukobit ćemo. Ne, nego ćemo u isto vrijeme, u istoj emisiji smo vas napunili Vučićem i sad ćemo da vas prelijemo Banetom Garvinsom. Da, kako. Da. Punit ćemo vas Banetom bez ruku. Ljudi. Bez ruku. Šta reći, osim treba, ako samo da kažem, Garavi Sokak i njihova pesma Ajmo na salaš. Još mada je noć, ajmo polako, hej, tako, o. Spot je na salašu, a ovaj, kako se zove, Subterranean Homesick Blues od ovoga? Da, od Bob Dylan. A Bob Dylan, čuveni spot, spot. Čuveni da. Spot kada čovjek stihove ispisane na papirima baca ispred sebe tako. Na onim velikim papirima, kako šta najde u pesmi, tako on kao tu reč. Baci dole. E, čućemo pesmu Ajmo na salaš. Znači, obećavam da ćete od prva dva stiha već poželjeti da poželjeti. Šutnete da. I nas i ne. Kompjuter. Da zapalite salaš. Poželjetite, evo, evo, šta da vam kažem. Moraš po, pa moraš podići se Black Regular. Digo sam. Zašto je fake čina teška? Zato što je fake, razumeš? Život u liniju. Sad bi prugu bi napravio da dođe ovdje ne, samo... Industrializovao bi mu se, porušio bi mu se, natakario bi zgradu 10 spratova. Nacionalizovao Bane, ovu supu. Natakario znači, bi zgradu 10 spratova. Dovao bi ono vranku bi, sa celom decom da vidimo koliko su brazilec sve pojedu. Onda bi napravio jalovište, kopo bi litijum na tom salašu. Znači, bukvalno... Jel ne bi, a? A bi znači, ono... fracking bi napravio a, tu... A, mater, kako bi, ja bi celu reku, tok reke bi skrenuo na salaš. Ima nek, da imaš reku u cevi, bi ti je stavio, pa bi onda uzeo fracking ispod one glavne kuće na salašu. Pa bi ti si isru džeram, pa bi ti onda... pa bi ti, ne znam, mislim, stvarno, kako je ovo nevjerovatno. I onda da raspalim roštilj pored ova rake. I da znaš šta bi radio? Da doveo bi ti, zoveo bi ti meska, leska meska, da ti da napriš tam. Doveo bi ti, ne znam, koje ovo niske porive u meni budi. Ne, nemam pojma, ono, majke. Apsolutno, ovo je... Nema, samo Bosna, znači, samo kolonizaciju. Organizuo bi kolonizaciju da mu dođu Bosanci da mu zauzmu salaš. Ne, mora da može nešto što bi ga više povredilo. Pa to ne bi ga više ništa od toga pogodilo. Ne znam, mora da bude nekak... Znači, dođeš, bi ti organizao, bi ti dođeš ovdje. Bukvalno, stavio bi radiška stanica da bude na tvom salašu. Ma ne, znači, zakuvao bi iz dva galeba, zakuvao bi iz dva galeba, jedan... jedno kolo i da cijelo to kolo dođe na njegov salaš. Ovo je sve dodatno besmisleno zato što je on kao
Odeš, on je SNS, kapiraš? Znam, on je sve, on je lažno vojvod, lažno vojvođanstvo. On je, što smo rekli, familija Četnički sa, sa Salajke, razumeš? Stari prisajedinjivači. Da, to, ono, to je stisnuti i prnuti. Tipa, ja bi, baš ono sedem ti si čaju i mleko. Ja bi, moju, ja bi moju vojvođan da tako izgleda, ali jebi ga kad prisajedinje, što više tako ne izgleda. Ne, I onda je zato, i zato je to samo moj Salaš da bude lepo, ostali koga jebe. E, bravo, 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 imam ja moj Salaš, ostalo prisajedinje. Ostalo palivno ćoška. Prvo se uzme jedan ovah, onda se preko zgrade magistrata Srpske radikalne stranke u Zemunu centralne otadžbinske uprave baci taj ovah, ovah pojede jedna koza. Kozu onda zakoljemo, iz utrobe počitamo koje ćemo Hrvate vaseliti iz okoline. Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10. Otmi slanin u lokalnom življu da ne možu prugu. Sreća pa su partizani došli 45. Mislim da je refren drpljen od nekog iz Žikine šarenice. A nije ceo refren. Mislim, cijela pesma je ono da dođe Olivera ja bi... Balašević I da ga tuži. Zato ste pola pesme ukrao. Čekaj, može gore. Ali sam nekad skoro Sluši, jebo baš. Ja bi mu se popeo na stopa bi preko tangi Kenja u tanjer da mu ostalo dve gomilice. Kaže, malo podsjeća na mlađinu reklamu za subotičku mlekaru. Pa to sam ja, da, jedan kroz jedan. O, jednog jutra na ulicu istračao Iva, mamu mu, zvezdice jebem, serem ti se u supu. Kaže, vama Bane Krstić liči na brzo Gonzalesa. Jeste, jemo ti liči na brzo Gonzalesa. Malo brzin Gonzales, da. Kaže, moja teorija da je Bane Krtica, da je Bane Krtica postoji da bi nivelisao mržnju prema dođešima koju stvara Dragan Jova Torbica. Hteo sam nešto da izrentujem, ali ne mogu, ne mogu, drugovi nema još ni 10 sati. Polako. Pa onda ovako, Bane, ovo napravio tačno skurac daleta. Ovo baš nas nervira, ovo baš da nervira jako, da. Idemo u teđe. Da, proti toga se borimo, jebi ga ceo život. Idemo koje sve iz djece, ja te podržiš Vučića. Pa svi su podržali. Majko mila. Otvore još 16 fabrika. Jelena Karlevša. Gume poskupila 20 tošta. Gume za kola. Jelena Karlevša. Glasan za Vučića. Mislim, to je... Taj... Ne znam. Znači, to... Jelena Karlevša očigledno... nema više novca za one njene woke momente za borbu. Nestalo je para za LDP. Za opozicijanstvo, nestalo je para za opozicijarenje. Jeste. I sad daj malo ona ipak da se prestalo dosta glupiranje, aj malo da dođem da ja neku slavinu mogu da napunim cisternu vodom, tako da Jelena Karlevša posle velikog sukoba I suđenja govori za kuriju, glasan za Vučića. Ja ovo ima li ovo zemlje drugu ozbiljnu opciju? Ja ću samo ovo da vam čitam, 1000. Tako da veliki intervju sa Jelenom Karlevšom na Duplerici, u kojoj objašnjava zašto je Vučić car. Evo, pazi, ovdje se, znaš što mi je dobro, su primišno su ovdje uzeli kao ove kao mudrosere su stavili obično, a boldom kao poznate ličnosti. Znaš, kao sve profesor Drove, pogledaj sve profesore zvijete, prodane duše, gadovi, pička, materina, bar će nekad u životu neka pravda da vas zadesi sve vas sa doc, dr, prof, mr. Tu su još I Aja Jung. Mm-hmm. Ovo je abecedni spisak govana. Znači, če idem po abecednom spisku? Aleksandar Đaja, njega se sećam reditelj kad sam bio klinac. Ne znam. Se sećaš Aleksandar Đaja, bio reditelj na TV Beograd. Moji dečjih emisija mnogih. Ne znam. Pa onda imamo Almira Memića, reprezentica Srbije u boksu. Amadeus Band muzičar. Čekaj još da vidimo koga imamo. Ej, kako se zva pevač iz Amadeus Banda? Ne mogu da se setim. Anđelka Mali. Čekaj sad još da ti vrtim neke za koje mislim da su. Boban Marjanović Košarkaš. Bogoljub Banjac Čombe. Ne mi zezati. Bogoljub Banjac Čombe. Je podržao SNS. Čombe iz Amajlije, stari SP-ovac. Eto, jebi ga. Gotovo je, kraj sveta. Pa što, čoveče? A ne znam. Što si to uradio? Pa te, zašto mi si... Uzmi mi sve, sve ću da dam samo... Pa što, čombe, jebe mu sunce? Čombeta, uzmi mi sve. Pa zašto to? Što, mislim, čombe ne dam... Čombe, ne znam, izgleda mu da je dao bolje u životu. Nakon što se uspješno preselio sa Limana na obližni telep, to jest Adice, sad je odlučio da glas. Verovatno je pritisak sredine bio jak. Boran Suđić, dirigent, verovatno mu samo treba kanalizacija ili priključak za struju. Branko Milićević, Kockica, a sad baš Kenjo. Čekaj, kaži mi, kaži da je Čombe ispred Kockice. Pa ne, ide vabecadno, pa znači je Bogoljub.
Dobro, dobro, dobro. Božidar Bogoljub, Bogoljub. Bogoljubanjac. Mhm. Vesna Zmijanac, Vesna Radosinović. Mm-hmm. Čitam, znači pamtite. Remember faces, remember places and traitors faces. Pa onda imamo ovaj pogledaj dale. Koliko je? Za koga sam čuo? Koliko je? Stvarno, Vesna Čipčić, dobra riba bila kad je bila mlada. Apsolutno. Znači to prosto nije normalno. Vojislav Tabački, mm-hmm. sudija u Rvanju. Mm-hmm. E, majko ti, ovaj, Gordana Goncić. Mm-hmm. Pa onda imamo to je supruga, i čuvenog da Davida Firanja. Pa onda imamo, izvinim se, da Damir Handanović čuveni, pa onda imamo i Santrač, Dejan Santrač. Mm-hmm. Pa onda imamo... Ajmo imamo dalje. Sve ok, to se sve čito. Slušaj, skandal. Čeda Čvorak. Dragi neš... Kojić, ali ne Keba. A, dobro. Nego direktor gradske biblioteke. Molim vas, Keba nije, nije Keba. Popisao apel srpskom narodu. Čeda Čvorak došao da se pomeri sa Majom, ona pobegla kad ga je ugledala. Daj bre, mamo, moj, ovo je dobro, malo da. Strašno. Da, da, da. Markovićeva je, ona se sad Marković preziva I to, kako smo mi zva, Maja Dalton smo je zvali mi, a ona se zove Maja Marković, bila je gošća Pulsa Srbije I pričala je o novim pesmama koje je pripremala I o planovima o karijeri, ona inače peva na kruzeru Cruising for Maja Dalton? Bruising, da, da, da jo, kako to bilo Ali nije bila spremna na iznenađenje koje su pripremali domaćini emisije pokazali od čvorka To je bilo stvarno jako kilo. Strašno da, kaže, To okon... kako ustali i otišli je. Da, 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 kaže, ako nakon mnogo oči u oči emisiji Puls Srbije na kurir televiziji Ja sam samo na kratko Čim ogleda bivšeg saradnika, pevačica je ustala, pokupila stvari I napustila studio Nakon više od 10 godina Maja rešila se vrati na javnu scenu I uveliko pripremi novi album Čekaj, ona pravi novi album zašto su kruzeri čobrirali, jel tako, zbog korone zbog Kaj, čega... Zašto zovete Maja Dalton? Zato što je izlekao najviše od Daltona Zato što je jako ličila na Burazir Dalton Na Averila, Avelila, Averila, koji je najviši? Averil, ja Joe, on je mali bezobrazni, on je prgavi, a Averil je najveći Averil je William, John, Jake Joe, John, Averil I William četvorica. Ali ja mislim da je Averil bio najgluplji, najviši. Najviši je Averil. Mi imamo je to jako vilicu, pa je zato. Da, da. Nakon više od 10 godina Maja rešila se vrati u zemlju, ona je voditeljka mi se rekla da je puna u energije. U energije, I da se s nestrpljenjem čeka naredni period kada će publici predstaviti ono o čemu dugo radi I da žena nije žela da otkrije detalje. Vrhunac moje karijere tek sledi. Za suprugom sam prošla celu zemaljsku kuglu I kroz jedan poseban muzički rad upoznala sam život I muziku drugih uglova. Dobro, ona je, mislim, pekla je zanat I smišljala pesme na brodu, tako da ono... Da. Razbacana sam na mnogo strana, više mogu da pričam o tom, ona ne može rekla je ona, bla, bla, bla. E, onda u jednom trenutku imamo iznenađenje za tebe. Izgleda ušao je čvorak, čeda čvorak ovaj, u toku emisije. Ona je samo ustala I rekla... doviđenja triatlon, pokupila sve stvari, ja ne želim da budem šta je ovaj taj čovjek kako radi. Kako mi je ona čumezu spavala dok je ona morala? Možda je 9 i po nedelja, ništa nisam pojela. Pojela, samo čeda čvorak uzimo pare. Ne znam da li je to, verovatno. Glumac I fitness instruktorka prodaju zajednički stan, Kubura I Marija se zvanično razveli. E, zamisli ovaj koji... Lika koja Marija, izvini? A nemam pojma, ono. Ali ovaj zamišljam lika kojem je posao da da prati oglase kad vidi Aleksandar Strećković Kubura prodaje stan. Da, da, da. E Marina je lepo što je sama. Mm-hmm. Marina Visković progovorila o emotivnom statusu, ali o koleginici Anastasiji Ražnatović. Zamisli, mm-hmm. zamisli, ajde pogodimo šta je rekla Anastasija Ražnatović. Ajde pogodimo koji su to superlativi. Evo ga, da vidimo. Tako, sjajna pevačica. Sjajna pevačica. Ti kažeš nešto loše na stazi, ono bukvalno ne možeš više nigde ništa. Gde ćeš da kažeš? Završila si. Da, da, da. Slavice Matora za drugo dete Čukteraš, Ivana Stamenković Cindy otkriva. Mm-hmm. E, viš kako se vratila Ivana Stamenković Cindy kad je podržao, kad je popisala apel srpskom narodu, mm-hmm. odmah se vratila u žižu od javnošća. Vidiš? Mm-hmm. To ti je cena. Slaviša mm-hmm. Čurović o teškim momentima u životu. Ko je Slaviša Čurović? Mm-hmm. Glumac. Mm-hmm. A to je onaj, onaj, onaj malo, onaj kosturasti. Znaš njega, znaš ovog glumca, ja se njega malo bojim. Malo izgleda kao lobanje sa ušima. Znam, znaš? Bre, meni on izgleda kao neki. Kao ni italijan, liči na onog italijanskog poređara iz 90-ih. Sećaš se onog što je bio kostom onoliko? Meni liči na nekog velika kurac. Zlog, zlog, izgleda kurac, da, meni zlog, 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 zli I Andrija Milošević. Zli Andrija Milošević, tako je. Andrija Milošević kao... Stari brat, ono... Da, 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 bravo, bravo. Koga sklanja povremeno. Bravo, zli Andrija Milošević. Jeste, Andrija Milošević iz SS-a. Ja ne znam kako se taj zove čovjek, kako mu ime? Slaviša Čurović. Ne, da, ne znam, ne znam. A je li on, Mina Lazarević žena?
Meni su nešto to Amina Lazarević. Nije Amina Lazarević, Amina Lazarević je razvedena. Pa možda su sad zajedno. Pa na mojemu žena misliš da mu je partnerka. A možda, ako je to ono. Ne vjerujem da su stavili na Crazy Stone već. I don't believe they stepped on a Crazy Stone. A Miki Đuričić u preti diskvalifikaciji, on živi u diskvalifikaciji. Miki Đuričić nema života van reality. Vodiće podcast na našem radiju u najveći diskvalifikaciji. Miki Đuričić nema života van reality, to je jako tužno. Mislim, on je baš tužni pajac, onako... Imao je tu neku, ima tu seljačku inteligenciju, zabavan bio na početku karijere, onda ga uzelo sve svoje I tako sav je, baš je tužan, onako postaje tužni lik. Ljudi, žao mi ga je. Četvrtak je gotov. Da, da, aj zdravo. Aj zdravo. Ej, čekaj. Šta, imaš Dale? Nešto? Ma zaborio sam nešto najvažnije. A to je? A to je da sam ima odjevnu špicu. Aj zdravo. Odjavik špic. Tekst čitali Mladen Urdarević I Daško Milinović Ton majstor Richard Merc Realizacija Slavko Tatić Urednik programa za mlade Donka Špiček Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10